Krenulo je od toga da sam radio na pijaci, ceo vikend, možda i preko nedelje i tako, pomažem roditeljima. Tako da je odatle bukvalno sve krenulo. Ko bi bio prvi veći klijent? Da, to je Upwork. Ušli smo sa njima na sastanak, dali su nam neki brzi projekat da odradimo. Oni su nam u 6 popodne dali projekat, mi smo sutra do 6 popodne završili ceo projekat. Ono dan, noć, između mene i mog brata smo ono balansirali kako ćemo to da odradimo da bude perfektno i ušli na sastanak s njima, gdje su oni mislili da ćemo i da nastavimo da pričamo o tom ugovoru, mi smo rekli evo je stranica gotova. I onda to je bio onako kao ej super, sad ćemo vas dvojicu da zaposlimo kao ne treba nam više ništa. A koliko si imao godina tad? Četvrta godina srednje. Najviše radimo sa korporacijama, neki od klijenata su nam Notable, koji je iz Amerike, koji je u njih uložio Microsoft. Radimo sa checkout.com, oni su jedni od najvećih payment procesora negde ispod Stripe-a i PayPal-a. Radili smo koje u kriptu sa Engine-om, Engine.io, mi smo radili ceo rebrand i development samog sajta, tako. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Pre nego što najavim današnjeg gosta da se zahvalim našim partnerima iz IT kompanije Quantox kao i Mokrogorskoj školi menadžmenta. Mokrogorska škola je otvorila svoj najekskluzivniji program Memba 2.0 za top menadžere i vlasnike biznisa sa preko 8 godina iskustva. Ovo je već 10. generacija Memba programa koji su pohađali lideri iz najrazličitijih domaćih i internacionalnih kompanija. Predavački tim je sastavljen od profesora domaćih univerziteta i istaknutih privrednika. Svoj intervju možete zakazati na linku memba.rs, link se nalazi u opisu ovog podcasta, a upisni rok je do oktobra. Skaliranje dalje neki ono level. To je to, tako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas u gostima imam Uroša Mikića iz Niša. On je karijeru započeo kao freelancer na platformama poput Upworka i Fivera, međutim Upworka je banova sa platforme i taj trenutak je njemu promenio tok cijele karijere. Danas je njemu taj Upwork jedan od najvećih klijenata. Uroš ima agenciju za Webflow, jednu od top 5 u Evropi, zapošljava 25 ljudi u Nišu, ima 22 godine. Uroše, dobrodošao u Biznis priče. Hvala ti puno na pozivu, Vlado. Ajde ukratko da kažemo, ja sam te najavio, međutim, šta je to što tvoja agencija i ti radite danas? Pa, u suštini mi pomožemo startupovima i velikim korporacijama da brže realizuju svoje ideje. To je uz pomoć no-code toolova kao što je Webflow i omogućavamo im da bukvalno nešto što su radili celo kvartala ili možda cele godine ostvare za par meseci. Ajmo čisto da mu ukratko objasnim šta je Webflow, ajde moje neko viđenje, nešto za ljude koji znaju šta je WordPress, nešto slično WordPressu, da. A ti možeš detaljnije da objasniš. Naravno, pa po mom nekom mišljenju to je ono budućnost developmenta, ono, jer omogućava ti da nešto si radio custom pre sa mnogo developera sa cijelim development timom, možeš da radiš sa jednom ili dve osobe i napraviš ceo proizvod dosta brže, koji je dosta, ono, dosta više prilagođen samo i tvojoj firmi, samo tvom procesu, načinu na koji ti radiš i tako dalje, dok u poređenju sa WordPressom koji je dosta, po mom nekom mišljenju, zastareo, zahteva mnogo pluginova, mnogo nekih tema ili tako nešto i onda na kraju ne praviš custom proizvod, nego se završava na tome da ti praviš nešto što prilagođavaš temama umjesto nešto skroz custom. Ajde, malo pre sam spomenuo da Upwork vam je klijent, ko su vam još klijenti, rekao se pomožete i startupima, međutim to imaju ozbiljne korporacije s kojima radite. Da, trenutno se bavimo, najviše radimo sa korporacijama, neki od klijenata su nam Notable koji je iz Amerike, trenutno njima radimo rebranding, skoro u njih uložio Microsoft. Radimo sa checkout.com, oni su jedni od najvećih payment procesora negde ispod Stripe-a i PayPal-a, tako da to su neki od velikih klijenata. Radili smo koje u kriptu sa Engine-om. Engine.io, mi smo radili ceo rebrand i development samog sajta, tako da uglavnom se trudimo da radimo neke veće projekte koji su na neki duži vremenski period preko godinu dana, tako da to je nešto. E sad ću vidjeti kako je do cijele te priče došlo, šta si ti radio, šta si završio, imaš samo 22 godine, da imamo kako si sve to uspio da spakuješ u toliko godina. E, pa vidi, ja mislim da je to najveća zasluga mojih roditelja, jer sam bukvalno odmalena, ono, 10 godina, nisam ništa dobio zdravo za gotovo. Krenulo je od toga da sam radio na pijaci, da sam svakog vikenda, ono, ako hoću da kupim Dux, hoću telefon da kupim ili tako nešto, završavalo se na tome da radim na pijaci ceo vikend, možda i preko nedelje i tako, pomažem roditeljima, gde se videla neka jasna razlika možda između mene i mog brata. Moj brat je uvijek bio onako mrzovoljan, dolazio na taj posao, gledao koliko da ga završi, dok i meni koliko nije bilo nešto tu pretjerano ambiciozno, ja sam uvijek se trudio da dam sve od sebe i da bukvalno mušterije,
zadovoljim na bilo koji način, onako kao da li sam srećen dok pričam sa njima, ka šta mogu da im kažem da bi oni kupili, kako da ih pitam neko pitanje pa da započnem konverzaciju, da oni na kraju završe da kupi kod nas. Tako da je odatle bukvalno sve krenulo. I tu je bio neki moj zanimljiv deo da imam neki preduzetnički duh, da predlažem ocu šta možemo da radimo i tako dalje. Ali sam ipak... E, ste slušali roditelji to što kažeš, predlagao si im, jeste slušali ili... Pa jeste, mislim, ono, u toj nekoj poziciji moj otac je jako bio posvećen tom poslu, iako delo je da to ono, pijaca, tezga i tako to, on je uvek gledao kako da bolje podesi rafove, onako kako da pozicionira robu bolje, šta je možda bolje prvo da stavi, u kom momentu u toku dana ćemo da stavimo popust na neku robu da bi to prodali do kraja dana. Tako da u tim nekim inicijalnim fazama podržavali su i to je bio neki ono kolaborativni proces, da kažem. Jesi znao ti čime ćeš da se baviš kasnije u pa tom trenutku? Nisam znao čime ću da se bavim, ali siguran sam bio da će to da bude nešto što ću ja da pokrenem. Jer sam video da je moj otac radio ono, mislim, državni posao i preko toga je radio plus na pijaci, tako da je njemu dan bio od 6 ujutru do 8 uveče, tako nešto. I znao sam da mora da postoji neki bolji način na kraju za tako nešto. Šta je bio prvi način koji si našao? Pravio si žurke kasnije? Da. Pa ono, to je krenulo slučajno, jer sam vidio da dosta prijatelja pravi neke žurke i tako to u gradu. Ja sam vidio, okej, to mogu ja to sigurno da radim, znam dosta prijatelja, imam veliku grupu ljudi s kojima se družim. I sa par prijatelja smo započeli prvu našu neku žurku. Stvar koja nas je tu ponovo izdvajala je što su svi pravili kao dođite na žurku u petak ili tako nešto, dok smo mi dali ime žurci, dali smo neki kao branding, kako će se, da, mislim, pravi se ono black and white, kao ne znam, tematske žurke i tako to. Tako da je bilo dosta uspješno i svi u gradu su znali, ok, postoje žurke i posle mi smo se zvali blackout, na primjer, tada. To je bilo baš davno. Oni su ono, bukvalno znali, dolazimo na blackout, to je neki poseban događaj u toku meseca, mi pravili smo 5-6 žurke i tako nešto za redom, na svakih mesec ili dva. I ono, posećenost je bila čak i da oko 300 ljudi je došlo jednom momentu na žurke. Tad si bio srednja škola? Ne, to je bio kraj osmog razreda, početak srednje škole, to je ono, početak prve godine. Tako nešto i u prvoj i drugoj godini sam pravio te događaje. I šta je bilo posle toga? Jesi nastavio sa žurkama, zašto si batalio to? Pa krenulo, to je bio neki početak i to je super išlo. Ono, odlično sam zarađivao, ne znam, za klinca koji ono, nema nikakve prihode, to je bilo da mogu sve drugare da častim gde god izađem, onako, bio sam omiljen u društvu. Ali ponovo to nije neki ono veći novac od koga bi mogao da živiš, dosta je cimanje tu, dosta ljudi treba da znaš da bi na kraju nešto napravio, mislim i sam znaš kakvi ljudi u glavi mi dolaze na žurke, bilo dosta problema, pa se zameriš nekom što si izbacio nekog sa žurke, tako da sam video da tu baš ne vidim neku budućnost ako se previše, na previše ljudi zamerim, ako nisu ušli ili tako nešto da neće biti baš svetlo. Zapamtit ćete u Nišu. Zapamtit ćemo u Nišu, kao ako sam nekog izbacio sa žurke, stvarno izvinite, ali moralo je tako. Imali smo uvek smo bili profesionalni, imali smo ono i DJ-a i osvjetljenje i ozvučenje i ne znam, i obezbeđenje smo uvek imali, tako da je obezbeđenje radilo taj deo posla, ali ono, na kraju nije baš najbolje da budeš taj koji izbacuje neke ljude koji određuje ko će doći, ako ne. A jesi tu već krenuo paralelno da radiš Instagram, pravio si stranice? Pa da, tu sam video, ono, sa bratom i još jednim drugom smo videli da kreće Instagram i da tu može nešto da se napravi. Sad, svako je krenuo neku svoju nišu i svako ima neku svoju ideju. Moj brat je bio, ono, dosta vezan za, ono, dropshipping i tako, to je gledao kako brzo da napravi nešto. Dok sam ja pravio, ono, bila je motivacijona stranica koja je došla do 160.000 followera u jednom momentu. Domaćih ili... Stranih, ono, bilo je kao, bukvalno ono, biznis priče mlađe je bilo u suštini. Izbacivali smo motivacijone kvote, blogove smo izbacivali i tako to, gde sam ja u nekom momentu video da mogu polako da krenem da prodajem nešto toj publici. Krenulo je od toga da sam prodavao prvo reklame i onako kad sam krenuo da vidim koliko su ljudi... Koliko si im naplaćivao tad reklame, se sećaš? Pa bilo je od 25 do 100 dolara, tako nešto po reklami, ali ono, to je za mene bio veliki novac, ali kad sam video, kada neka firma plaća toliki novac da se reklamira na mojoj stranici, mora da postoji nešto što meni može više da se isplati, jer ja ne plaćam reklame sa te strane. Tako da sam tu krenuo da prodajem moje knjige, mislim. Nisam ni u jednom momentu... Šta si bio pisac ili... Ne, daleko od toga. Na internetu postoji nešto se zove private label rights, gde možeš da kupiš pravo na knjigu i da je prodaš kao neku tvoju knjigu. Tako da u suštini ja sam kupio knjigu, dizajnirao je onako, gledao sam da izbrandiram na neki novi način, da nije nove ime i tako to. A koje su teme bile tih knjiga? Pa uglavnom su bile motivacione knjige. Ono, usko vezane za tu publiku, gde meni nije bilo jasno, ja mislim nekada sam bio toliko mrzavljan da ni ne pročitam tu knjigu koju sam predavao, a ljudi su mi se javljali da sam promenio život njima ili ne znam ja, da su baš bili motivisani nakon te knjige, tako da je tehnički bio dobar biznis model s te strane, da pomogli smo nekim ljudima, ali stvar koju sam radio je da svaku knjigu ono, odštampam skroz,
odem kod nekog dobrog auta, tako to, pa slikam, pa sam pravio priču oko svega toga kako sam ja uspešan i on sam napisao knjigu i tako. Nigde se nije video moje face, uvek je bilo iza onih quote-ova i tako tih svih stvari. Ali super je prolazilo i onda vremenom sam prelazio polako i dropshipping koji nije bio tako uspešan s moje strane. Zašto misliš da, šta je doprinulo tome da... Pa to je bio onaj početak dropshippinga, ja koliko sam imao tad, 15 godina, tako nešto mislim. Tako da to je bilo bukvalno pre nego što je dropshipping postao toliko mainstream ovde kod nas, gde su svi onako nešto na brzinu radili, ne znam, neki su prodavali paste za zube, ne znam, one bruseve, onako što se stežu i tako to, gde je to neki trend i brzo prolazi i ide dalje. Dok sam se ja trudio, na primjer, ako je paste za zube, da naručim to sa AliExpressa da stigne, da ja napravim brand oko toga, da napravim sajt i to je bukvalno proces od 3-4 meseca gde su proizvodi bili nedovoljno dobri i taj trend prođe dok ja dođem do marketa, već nikog ne zanima, svi su već videli to da su ih skemovali ljudi ili šta već. Da tvoj brat je nastavio. Da, on je u tom periodu bio dosta uspešan što se tiče toga, jer je uvek gledao samo, uzimao tuđe snimke i tako to izbacivao, plaća reklame i dosta dobro zarađivao toga. Kako si odlučio u kom trenutku da prodaš tu stranicu? Pa to je bilo u periodu kada Instagram prestao da bude hronološki. Ja sam imao, 20.000 lajkova na 160.000 ljudi, reach je bio da bukvalno 160.000 ljudi u nekom momentu može da vidi tvoje postove i samim tim je to mnogo profitabilno i mnogo veliki reach možeš da imaš preko toga. Tako da, kada je Instagram prestao da bude hronološki, iskreno sam se i uplašio, jer je bilo u jednom danu, 20.000 lajkova po slici i sutra dan 2.000. Pa nedelju dana 2.000, mesec dana 2.000, 3 meseca 2.000, ja sam već bio okej, šta se dešava ovde. Kao nisam video, možda nisam ni video Instagram kao nešto toliko daleko za budućnost kao što je Instagram došao sad bukvalno, da ljudi žive od toga. Nije bilo toliko rasprostranjeno, ali ja nisam našao iskreno načina da se edukujem o tome. Tako da sam odlučio da, nakon što sam dobio dosta dobro ponudu da prodam Instagram stranicu, da okej, to je možda neki dobar potez, zaradio sam tu super, naučio sam. Ima nešto sigurno veće na čemu mogu da radim, samo nisam bio i dalje siguran šta je to. A gde si našao kupca? Jel on tebe našao ili si ti njega tražio? Pa u suštini, pošto u tom nekom periodu smo imali neke grupe gde su ostale Instagram stranice, gde su neki od Good Life i tako to, sigurno ljudi znaju te Instagram stranice koje su dosta velike sada. Svi smo bili u istoj toj nekoj grupi i izbacivali smo slike da svi jedni drugima lajkujemo i tako boostujemo profili jer je to tad radilo. Tako da sam samo izbacio, hoće neko da kupi stranicu i dosta brzo sam došao do kupca. Par mojih prijatelja je prodalo nekoliko stranica od par miliona followera, dosta lako u tom periodu, jer su očigledno ti ljudi znali šta će se desiti s internetom i taj novac za koji su mi tada prodali, verovatno je sad ništa. Verovatno su imali način da monetizuju to veoma brzo. Da, mislim sa mojom konkretnom stranicom je kupac pretvorio svoju ličnu stranicu, pošto je bio preduzetnik, pa je obrisao sve slike i krenuo svoje slike da izbacio, imao 160.000 followera, tako da je verovatno neki scam artist bio ili tako onda nešto. Onda je boostovo ego. Da, da. Ali da, u suštini znali su sigurno neki bolji način za ove ostale stranice koje su prijatelji prodali, da. Za koliko si prodao tu stranicu u tom trenutku? 160.000 pratilaca? Pa to isto je bio neki mali iznos, mislim 2.500-3.000 eura, tako nešto je mislim bilo. Nisu to neke, velike cifre koje su za... Ali u tom trenutku ti si imao koliko godina? Pa to je bila druga godina srednje, sad koliko je to, 16 godina već. To je bukvalno godinu dana bio sprint, jer je meni bio, ja dođem u školu i svi su mi gledali šta radi i ja sam onako zaprećivao ljude, onako non stop, to mi je bio kao full time posao na pola sata, kao pa dam nek drugarici ili takvom nekom, ej možeš ti sad malo da radiš ovo. Tako da sam shvatio to baš kao full time sprint i na šta god se fokusiramo, onako skrosam u tome. Tako da je za godinu dana smo baš dosta porasli i prodao sam stranicu, uzeo novac i normalno kupio auto. Mislim, to je bio, šta si kupio? Citroen neki, stari, mučio sam se posle da ga prodam, to je bio jedini auto koji sam se molio da dođe neko da ga kupi, pošto je curilo iz njega sve živo gde je moglo da curi, ali opet sam bio klinac u drugoj, trećoj godini koji je dolazio na kolima u školu, nema veze koliko su ona raspadnuta ili bilo šta, ali opet, to je bilo zanimljivo. E, si već u tom trenutku krenuo da radiš freelance, krenuo si... Pa imao sam jedan deo gde je to bilo neki kao prazan gap gde nisam radio ništa. Jer sam prodao stranicu, malo sam bio to izgubljen, mislim nije to veliki novac, ali ponovo... Ali okay, u tom trenutku... Da, u tom trenutku trošio sam, išao sam dalje i već sam se plašio, šta dalje. I otac me sad savjetovao kao, možda bi to bilo dobro da prodaš, ali to s njegove strane uvek bilo da bi ja nastavio školu ili tako to, jer sam inače farmaceut, upisao sam srednju farmaceutsku školu, samo iz razloga da bi otišao na more na kraju.
jer mi je otac rekao, ako upišeš da budeš farmaceut, to je trebalo, ja sam 99 poena, tako nešto, u osnovnoj školi možeš na more, i ja sam rekao, okej, idem na more, upisat ću da budem farmaceut i to je to. Znači, farmaceut zbog mora. Farmaceut zbog mora, da, ali bio sam odličan džak sve vreme u onoj osnovnoj, sam bio najbolji džak u osnovnoj, posle toga sam bio odličan, tako da to mi nije, nisam uopšte fokus gubio na školu, ali išlo mi ono. Uvek sam znao da se snađem kako i šta da bude. Kad si se tražio u tom periodu, prodao si OK stranicu, razmišljao šta ću ja dalje da radim, do čega si došao, koje su ti tu misli bile? Pa, gledao sam ono šta znam da radim, ono, prvo sam krenuo, mislim da dizajniram ono kavare knjiga, jer to sam radio za ono, za PLR knjige ovamo, onako kao, okej, to će sigurno neko da plati. Napravio sam Fiverr nalog, ali mi je bilo dosta teško da nađem neki projekat na tom, jer ono, nemaš reviewove, nemaš ništa, ne znaš šta radiš. Tako da sam u tom momentu ono, napravio nalog na Fiverru, ali pošto sam imao 16 godina, nisam imao deviznu karticu ili bilo šta što se tiče toga. I tražio sam od najboljeg druga da ono kupi knjigu od mene, kao ne znam, da mu ja odradim neki dizajn i ostavio neki super review na kraju. Jesu vam krenuli ljudi da te zovu tu ili? Pa jeste, polako, mislim, tu sam otvorio još par nekih drugih, otvorio sam za logo dizajn i za sajt, gde je logo bio, ne znam, 5 eura, sajt je bio 100 eura, ne znam, od 20 stranica, ali tako nešto, i dizajn i development i sve živo. Koliko ti je trebalo za taj sajt da napraviš? Pa sećam se i dalje tog prvog dana kad sam prodao sam sajt za 100 eura i to je bilo skakanje po sobi, kao da sam ne znam ja šta uradio, da sam onako kao od svog posla tehnički, sve ovo je bilo preko Instagrama i tako to, ali ovde je neko moj trud i rad hteo da plati. Gde, ono, 100 euro sam prodao i bukvalno mislim da sam 2 meseca radio taj sajt full time, 8 sati dnevno. Slatka lova. Slatka lova, da, ali ono, mislim, tehnički nisam lagao, ali sam verovao u sebe da to mogu da naučim, iako nikad nisam napravio sajt, rekao sam, ok, uzeti novac. Jesi radio tad u WordPressu ili... Da, taj prvi sajt je bio WordPress i tu sam krenuo da vidim koliko mi se ne sviđa kako ide WordPress, kako funkcioniše generalno WordPress i koliko sam ograničen na osnovu WordPressa. Doćemo do toga kako si stigao do Webflow, međutim taj deo je zanimljiv jer si radio te logotipe za 5 evra, 10 evra i koliko dugo si njih pravio, kad je uletao prvi veći klijent? Pa to je bilo, mislim, da sad ne lažem, ono, oko 6 meseci, tako nešto. Koliko si zarađivao tu meseču, koliko si pa mogao da napraviš? Pa ne nešto priterano, ne sećam se tačnog iznosa, ali ne nešto priterano, ono. Uglavnom je to završavalo sve na Fiverr, ono, nisam ni prebacivao novac, nisam ni imao kako da prebacim novac da zaradim, tako da je bilo više to ono kao neki self-achievement za mene, da zarađujem neki novac i prodavao sam jednom 100 logo, sam napravio ko zna na šta oni liče i da li su nešto posebni, ali ljudi su bili zadovoljni na kraju, tako da. Za te pare dobri su. Za te pare dobri su i tu sam negde otprilike našao ono Upwork i krenuo sam da vidim da tu ok ima većih, kako se zove, klijenata, da ja tu mogu da se prijavim za posao jer je kod Fiverra problem da ti izbaciš logo i ti ne možeš ništa da radiš više, mislim. Imao sam ono, kupovao sam reviewove same sebi i tako to, ali dolaziš do algoritma, trudiš se da budeš bolji tamo, ali na kraju čekaš da se tebi ljudi jave. Znači, Upwork je bolja platforma za freelancer. Koje su još prednosti? Pa da, ono, ja sam upoređivao, ima ono i freelancer, Upwork, Fiverr i TopTal, tako da mislim Upwork, koliko god ima predrasuda oko toga, je jako dosta dobra platforma da ljudi nađu posao. Jer ima mnogo velikih poslova na koji se ljudi ne fokusiraju, svi se uglavnom ja tek krećem, ili krenuo sam, možda nisam dovoljno dobar i jure neke te slabo plaćene poslove i na kraju ono, pričaju loše o platformi jer kada ih neko plati toliko malo neće sigurno dobro da se obhodi prema njima. Tako da Upwork i možda TopTal za one koji hoće baš full time posao da se prijave. Ali tamo da, je baš strog kriterijum za upad. Tamo sam isto upad. Pokušao bio da prođem. Prošao sam bio prvi krug i u drugom krugu već nisam imao vremena jer ti oni traže da radiš ceo projekat bukvalno za njih, da oni vide da si ti posvećen platformi, da će nastaviš dalje. Gde sam ja imao srednju školu, taj posao na Upworku i ono TopTal preko toga i nisam nikada našao vremena za tako nešto. I ta selidba sad na Upwork, kako kreću klijenti, jel? Pa ponovo, ista cena, iste muke ili... Pa da, ponovo ista cena, ali je fazom bio ponovo sam uradio istu stvar gde sam ono, od druga pozamio novac. Mislim, ja sam mu dao, u tom momentu sam, ok, imao sam već neki novac, pozajmio sam mu novac da mi on uplati da kupi od mene nešto na Upworku i krenuo sam bukvalno ceo internet da istražujem kako ja to mogu da kontaktiram klijente, a da oni meni odgovore. Jer ja mislim da trenutno najviše se ljudi muče oko toga kako da oni kontaktiraju nekog na Upworku i da neko njima odgovori, a da zaborave mnogo drugih stvari u pozadini. Naprimer, gledao sam kako se zove klijent. Ono, možeš da vidiš na reviewima dole kako se zove... Pošto ime ne piše klijenta. Da, ima nikada ne piše, ali uglavnom dole piše, naprimer, Stefan je super odradio, Stefan je super klijent i jako sam zadovoljan da radim sa njim. Uglavnom od 10 reviewova jedan ono, freelancer ostavi njegovo ime. Pa onda preko toga nađem gde živi. Jer sad kao nekako zapošljavam preko Upworka, javiti se 1000 ljudi i ti im samo ne. Jer niko nije ni pročitao job post, niti bilo šta.
I ja napišem, na primjer, ćao Stefane, kako je vreme u Londonu, ali pada kiša. Klasika. Klasika, onako, nije bilo nešto kreativno jako, ali dovoljno dobro da nekog zainteresuješ da nastavi da čita kada je već dobio ono... Jesu javljali? Krenuli su polako, do jednog vremena sam došao da imamo 10 ponuda koje pošaljam, da se ono 5-6 ljudi javi meni. Što je dosta dobro da od tih 10 bude jedan projekat uvek. Da sam već imao neki, krenuo sam da razmišljam o tome koji je moj proces i koliko ljudi treba da se javim pre nego što imam sledeći projekat, jer je na kraju sve igra brojeva. Tako da to, ali dodavao sam još dosta drugih stvari. Naprimer, to me zanima, posebno za ljude koji slušaju mlade, kako da se istaknu, šta si tu radimo, si zanimljiv pristup. Pa da, tu sam u suštini, ono, nakon toga snimao sam klipove za sve. Sad imaju ljudi toolove kao što je Loom, gde ti kad sebe snimiš automatski se uploaduje na internetu, ali tada je on bio samo YouTube, tako da sam ja svakom klijentu za telefon onako snimao sam sebe ovde. Uploadovao to na YouTube i njima slao kao ponudu i baš sam pre podcasta ušao i bilo... Znači umjesto kucanja si ti njima snimio to i poslao je. Da, bukvalno sve snimao, ono, ćao Stefane, ja sam Uroš, vidim da vam treba to, bukvalno prođem kroz sve njihov job post, ja mislim da bi to moglo nešto slično, pa uzmem inspiraciju sa desne strane, onako kao šta bi možda mogli da radimo nekih sličnih sajtova, kako bi ja tome napravio neki pristup. To uploadujem na YouTube, to treba vremena da skinem s telefona, dođem na kompjuter, uploadujem na YouTube. Iz nepoznatih razloga nisam to radio za 10 klijenta odjednom pa da uploadujem sve odjednom, nego to bilo pojedinačno. Odradim, uploadujem i taj link na kraju kao unlisted klip dodam na samu ponudu i nešto kratko napišem, ok, ako hoćete da zakažete sastanak, direktno stavim mi calendar link. Da bukvalno neko ko hoće da radi sa mnom, on može da zakaže sastanak odmah i da se sutra dan čuje sa mnom, u poređenju s tim da on meni mora da pošalje poruku, pa je možda iz Amerike, pa neće, ja ću da mu odgovorim sutra dan, pa će on to da vidi dan kasnije i da se taj proces mnogo oduži. Ovako stavim link za zakazivanje sastanka i neko bukvalno na kraju tog dana ili sutra dan može da kaže sastanak. Jesi merio konverzije koliko ljudi ti odgovaralo na te ponude kad si promenio, kad si ubacio i taj klip i tu ponudu? Da, bukvalno ono bilo, ako se javim na 10 ljudi, ja sam imao način i kako kojim klijentima da se javljam. Jer sam gledao da se javljam klijentima koji su potrošili novac na Upworku, imaju ocene, uglavnom su iz Amerike ili tako nekih boljih država. I detaljno su napisali šta im stvarno treba, nisu samo rekli treba mi dizajner, nego bukvalno su u detalje napisali šta im treba. I ono, kod takvih ljudi već, oni imaju mnogo malo ljudi da biraju od freelancera koga će da zaposle. Tako da je bilo 10 ljudi, 8 ljudi se javili tako nešto. Ili makar napiše, našli smo nekog drugog, jako si nam se svideo, čujemo se u nekom sledećem krugu, ali kad neko vidi da si toliko potrudio, ne može da ne odgovori na kraju. Koliko si njima tad naplaćivao, koje su to bile usluge, ali isto dizajn ili... Da, to je bio dizajn i Webflow development, polako. Tu sam već krenuo, od WordPressa sam polako krenuo da se prebacujem na Webflow i da krenem da učim Webflow. Kako si došao uopšte do Webflowa? Pa, iskreno sada da ne mogu tačno da se setim kako sam došao do Webflowa, ali vidio sam da sam imao problema sa WordPressom. Jer, ono, hteo sam da dam pop-up neki, ono, to je uglavnom sat vremena traženje najboljeg plugina za pop-up. Hoćeš neki novi dizajn za sajt, tražiš Elementor ili tražiš nešto drugo, pa ga onda prilagođavaš kako će to da izgleda, kucaš neki kod, ono, ne znam da li je PHP ili šta već, koji je dosta komplikovan, zastareo, ne možeš da nađeš neki jednostavan proces da ti sajt izgleda kako želiš. I uglavnom sam video da kad uđem na WordPress sajt, vidim, ok, to je WordPress sajt, nekako ima taj feeling na kraju da rađem preko WordPressa. I krenuo sam polako, radio sam i u Wix-u, i u Squarespace-u, i Shopify sam jedno vreme radio. I sve te platforme su mi imale taj isti osjećaj da šta god želiš da uradiš... Ograničenje. Da, ograničenje. Šta god želiš da uradiš, možeš da platiš neki plugin, taj plugin košta na mesečnom nivou, u tom momentu nisam imao iskreno ni novca nešto da ulažem na tako nešto. I ono, na kraju si ograničen, ne dobiješ nešto specijalno dobro, a na kraju imaš mnogo mesečnih troškova za samo održavanje sajta. A Webflow, s druge strane, koje su to prednosti? Kako to rešavaš, na primjer? Da. Hoćeš sad pop-up da dodaš? Pa šta radiš, ili instaliraš plugin ili kucaš? Ne, najbolja stvar kod Webflowa je da nema pluginova u suštini. Ti ne kucaš, nego sa desne strane imaš ceo panel koji ti je kao da kad kucaš kod, samo što vizualno privlači sve. I ako ti hoćeš da dodaš neki pop-up na sajt, ti ćeš da privučeš divove, napravit ćeš kako će ceo pop-up da izgleda, kliknut ćeš dugme, napravit ćeš interakciju, ok, hoću pop-up da se pojavi na klik tog dugmeta, gde je bukvalno sve bez koda i ti kao da pričaš kompjuteru, uradi to za mene, dok je u nekom drugom procesu bilo dosta komplikovanije, kao što smo rekli. Tako da, tu sam krenuo da sigram polako u Webflowu, napravio sam svoj sajt... Ali, izvini, moraš da znaš front-end ili... Pa da. Osnove neke ili... Neke osnove front-enda su ti najbitnije, zato što koristit ćeš ono Flexbox, koristit ćeš Grid, koristit ćeš bilo što je vezano za front-end,
u Webflowu, samo će biti ono vizualno. Možeš da budiš i dizajner čak, ali moraš da budiš svestan da ćeš morati u nekom momentu da naučiš sve vezano za frontend. Ja sam tako i naučio frontend jer me je zanimalo, ok, šta je CSS, pa krenem da kucam na internetu, šta je to, naprimjer, pa onda krenem redom da idemo, šta je Flexbox, šta je grid, kako funkcioniše padding, kako funkcioniše margin, i na kraju završiš u slučaju da ti možeš na, ona, na, ne znam, na CodePenu ili bilo čemu da nađeš probleme, rješenje za tvoj problem i da ga implementiraš u Webflow onako bez koda, ili čak u nekom momentu da kreneš i polako da kucaš svoj kod, gde je najlakši način, ono, najlakši način da uđeš u programiranje ako možda i hoćeš nešto više od toga da radiš kasnije. A prvi sajt je bio taj koji si radio za svoje potrebe? Da, ono, pre toga sam radio jedan sajt za firmu na WordPressu, gde sam, oni su bili na Fiveru, prebacio sam ih na Upwork da nastavimo da radimo preko Upworka, i bio je tu uporedno moj sajt i sajt za tu firmu koju sam pravio u Webflowu. Jesi probao baš na Upworku kako funkcioniše, ok, dobio si to klijenta, jesu oni probali da ti se jave ovako, ajmo, privatno ili ti njima, jesi probao to da... Nisam taj da uopšte, uglavnom u početku sam se plašio iskreno da bilo šta slično tome radim, jer ono, ok, tu imam posao, razmišljao sam koliko mnogo truda ja treba više da uložim da bi za tih 20% što mi, ne znam, Upwork uzme, dobio nekog klijenta nazad meni. Tako da nisam se trudio da pređem preko nekih pravila, tako da ono, nalog na kraju mi je banovan bio, ali ne iz tih razloga, nego zato što sam slučajno imao dva naloga, a nisam ni bio svestan da imao dva naloga. O kom trenutku to se dešava? To se dešava, mislim da je treća godina srednje ili tako nešto. Jer sam ja radio na Upworku, krenuli smo tu polako da dobijemo, dobio sam dosta i klijenata, sve većih projekata, u početku je bilo samo development projekata, posle toga i design i development projekata, gde ja učim mnogo detaljnije design, učim mnogo detaljnije development, i već mogu da radim nešto komplikovanije. A šta je bio najveći projekat u tom trenutku, da treća godina? Radili smo Ticket Pass, tako se... A kaže, radili smo, s kim si još radio? Sa bratom, u početku on je tu nešto malo mi pomagao. Ono, oj, stari brat. Da, stari brat. Radili smo Ticket Pass, tu je bila platforma koja je prodavala karte za događaje, gde su oni prvi put uveli neki kao flexi ticket, da ti možeš da kupiš kartu, ako ne možeš da dođeš, da možeš da prebaciš za sledeću godinu, ili ono, bukvalno da ti daju svu moguću mogućnost oko karata, ako kupiš kartu za bioskop za večeras, možeš da prebaciš za sledeću nedelju da ti ne propadne, ako nešto iskrsne da se desi. I koliko ste to naplaćivali, koliko je to bio posao, koliko ste to radilo? Pa tu je već ono, ne, iskreno već onako kao kad krenemo nekim većim ciframa, na pričamo, ne volim nešto više da gledam sa strane cifara, nego više volim da znam da je to bio proizvod koji su na kraju ljudi koristili i koja je sad platforma taj dan danas postoji. Ozbiljno. Ne izgleda ni blizu toga kako smo mi dizajnirali, oni su zaposlili svoj development team i svoj tim iza svega toga, ali mi je meni mnogo drago da je to bio projekat na kojem možda se osvrneš i da kažeš da bio stvarno ozbiljan projekat koji je rađen na Webflowu i da ta firma ne bi postojala danas sa custom development teamom, da mi nismo možda na brzinu uspjeli da napravimo sajt na Webflowu, dignemo ga, vidimo da li je to dobra solucija za njih, da li ljudi stvarno neku takvu potrebu imaju pre nego što oni odu da prave skroz custom platformu. Sanima me ta promjena gde se radi taj dizajn za $5 i onda dolazimo do tako nekog većeg projekta. Kako je to izgledalo? Kako si ti uopšte gledao i se plašio kao... Pa, nisam se plašio jer ja sam i u početku kad sam radio sajt za $5, nije me zanimalo da li je sajt za $5 ili za $100, ja sam dao sve od sebe tu. I ono, trudio sam se da naučim što više mogu o samom i design i development procesu, tako da se nisam plašio da li ću da uspem da isporučim ili ne sam sajt. Tako da, i to je neka i preporuka bilo kom ko gleda podcastu, ne mora da znači da ako je neki projekat mnogo skuplji, da je mnogo teže da se radi na njemu, ako ste već skupili neko znanje. Na kraju se meni ispostavilo da svi ti projekti koji su sve kasnije vremenom skuplji i skuplji, mnogo lakše da se odrade zato što ljudi cene tvoje vreme, cene tebe, vrednuju tvoje mišljenje i na kraju se mnogo lakše složite i dođete do neke realizacije, naprotiv nekog ko možda plaće nešto malo i misli da on zna najbolje i zna tačno kako hoće da mu izgleda sajt. Taj trenutak kad su ti banovali nalog, tebi bukvalno banuju sve što imaš tu na platformi, kako si to podneo? Pa teško, zato što je to bio baš ono na da kažem, vrhuncu Upworka, gde je bukvalno bilo, ok, sad već ja sam treći godina srednje, razmišljam, možda ne moram ni faks da upisujem, jer dobijam klijente, dobijam ono, referale, ne mogu da odradim dovoljno posla koliko mi se ljudi javljaju. I ja jedan dan, sećam se tačno, bilo je fizičko onako u slačionici, pošto sam uglavnom prepodne radio, popodne sam išao u školu, jer sam išao u medicinsku školu gde imamo prepodne i popodne smene. I onako otvaram ono, vidim da sam banovan, to mi je bio bukvalno, ucrvenao sam se ceo, ne znam, plakao sam, ne znam šta da radim,
gledao sam samo kako da dođem kući i da probam da rešim taj problem koji mi je delovao nerešiv i da je bukvalno još cijela moja era tog poslovanja propala i da sam ja gotov, kao ne znam šta sad da radim. I koliko je to trajalo? Koliko si rešavao taj problem? Uopšte, jesi ga rešio na kraju ili... Pa jesam, ali trajalo je, mislim, ja sam mnogo srećan što mi se tako nešto desilo i da mnogo ljudi treba tako nešto da im se desi. Jer sam, ja tehnički nisam imao biznis, ja sam zavisio od Upworka, nisam znao ništa o sales procesu, kasnije nekom ozbiljnijem sales procesu, o brandingu za svoju firmu, jer ono, dana kad mene više nema, oni će otići kod nekog drugog. Tako da, kada su oni meni presekli to, ja sam krenuo da razmišljam šta ja mogu da uradim da više ne moram da zavisim ni od koga. Da ja stvarno imam firmu koja, nebitno da li se promeni SEO, da li se promeni platforma jedna, druga, treća, da ja i dalje imam firmu, nebitno da li Webflow ili Kasti nešto. I to mi je bilo prvo neko razmišljanje koje sam dobio nakon toga, ali bilo je teško, bilo je ono bukvalno, ne znam, 6 mjeseci da sam razmišljao šta, kako, gde dalje. Imao sam tu i neke dalje sitne klijente, ali ništa preterano veliko, od čega bi mogao da živim ili tako nešto. I do kog rješenja si došao? Pa iskreno imao, mislim, ono, malo sreće tu. Jedan od klijenata je velika kripto firma iz Litvanije i oni su mi tu ponudili full time posao da radim product design. Gde ste našli na... Ne, za njih sam radio nešto sitno i ono mi se javio njihov direktor firme kao da li hoćeš možda za nas da radiš full time ili tako nešto, on je ni znao da li mi je banovo nalog ili ne, nego nekako smo razmenili mailove umeđu vremena dok sam radio za njih. I tu krećem da radim ono full time poziciju 8 sati dok sam naravno i dalje u srednjoj školi. I to je ono bilo nešto što mi je omogućilo na kraju kad se osvrnem nazad da najviše naučim i o celom dizajnu i development procesu, sve moguće što mogu i da kasnije to primenjujem na klijentima i na agenciji koju danas imam. A koja je tvoja pozicija bila u toj firmi? Product designer i ono Webflow developer, s tim što su oni imali ceo ono in-house development team gde smo mi radili product design u Figmi, onda smo sve to prebacivali u Webflow i pravili bukvalno kripto igrice, ja ne znam. Pravili smo slot mašine, pravili smo, ne znam, one dice-ove i tako to. U Webflow-u celu tu interaktivnu igricu napravimo na platformi i onda pošaljamo njihovom dev timu da to realizuju na kraju. I to rešenje, radio si za njih paralelno i u kom trenutku ti je došlo to rešenje, ok, možda ja mogu da napravim svoj brand, svoju firmu? Po suštini ja sam za njih radio 2 godine, to je bilo do 4. godine srednje. I to je bilo super, ja sam putovao u Litvaniju, ne znam, za vreme letnjeg raspusta, ja idem u Litvaniju dok ostali idu na more, ali tako nešto, jedem poslovno, da radim kod njih 2-3 nedelje, tako nešto. Bila je super ekipa, tamo sam se baš dobro uklopio jer oni imaju dosta slično razmišljenje kao i mi, tako da sam skupio skroz odličnu ekipu, ali vremenom je postalo da mi bude malo dosadno iskreno na poslu. Video sam da svako rješenje koje radim, da je mnogo brzo mogu da dođem do rješenja, imao sam malo više slobodnog vremena, nisam imao više ni 8 sati posla, bilo je 8, pa 6, pa 4, da ja za 3 sata završim posao koji je meni isplaniran za taj dan. I video sam da nisu više ni oni direktori same firme bili posvećeni toliko celo toj priči, jer je to bilo ono, u ranoj fazi kripta gde je bio IPO, oni su napravili puta 100x na samom njihovom coinu, svako izvuko novac i onda to više bilo neko održavanje firme. I rešio sam da ono, da mora da postoji ponovo nešto bolje, što će da mi ono, da me zanima, da me challenge-uje malo više. I rešio sam tu da dam otkaz, iako su svi oko mene pričali da sam lud, jer sam radio za stranu firmu, imao sam odličnu platu, fleksibilno radno vreme, gde ono remote rad nije bio ni toliko poznato to vreme. Plaćali su mi hotele, smeštaj kad idem tamo kod njih i tako to, ali mene u jednom momentu nije nešto preterano interesovao novac, tako da sam samo rekao, okej, nećemo to više da radimo, idemo dalje. A koliko si imao godina tad? Pa to je bilo... Si završio tad srednju ili... 4. godina srednje. 4. godina. Ono, letnji 4. godina srednje, tako nešto. E, si već imao neku backup opciju, paralelno si nešto spremao ili si dao otkaz, pa ajmo da razmišljamo? Tu sam u tom periodu krenuo da radim za jednu londonsku firmu, isto sam radio product design i web design za njih i nešto malo Webflow sa strane njihov site marketing sam ja podigao. I tu nekako sa konekcijama iz prethodne firme, sa konekcijama tu sam krenuo polako da dobijam sve više i više rekomendacije za neke sajtove sa strane, ali ponovo fallbackovao sam na full time poziciju za drugu firmu iz Londona, gde sam ono tu dobio vizu za London, otišao sam do Londona da radim odatle, gde ono, razmišljao sam se, bio sam jako srećen, da li ću da idem iz zemlje, možda ću tamo da odem ili tako nešto, jer ono, dok ne odeš na takav neki put ili tako nešto, uvijek ti svi pričaju ovde, tamo je bolje, tamo je super. Aj, ne može ništa da zameni, ja? Da, ali ono, momenta kad sam otišao tamo, bukvalno bilo već 5-6 dana, sam ono, razmišljao se, zovem ljude, kad ću da se vratim kući, kad ću da budem opušten. Jer nekako nisam imao tamo slobodu da radim što hoću. Mislim da
novac ti ne predstavlja nešto što možeš da kupiš, nego bukvalno slobodu da možeš da radiš šta hoćeš. Da ti ako sedneš drugom na piće, da možeš posto dodete do Grčke i nazad i to je to. Dok odadeš u tako neku veliku državu, delovalo mi je da sam upao u sistem i da iz tog sistema nikada neću moći da izađem, da nikada neću moći da kažem danas ne radim, radim nešto drugo, jer je bilo svet po nekom velikom tenzijom, da se radi, da se ostaje duže, da budeš maksimalno posvećen firmi, izađeš možda petak, subota i to je to tvog života. I vraćaš se nazad i šta se tu dešava? Pa vraćam se nazad i tu rešavam, ok, otvorit ću agenciju i radim prvo zapošljavanje. Jer sam radio tad u Nišu kad sam se vratio iz coworking prostora. Rešio sam da drugaricu iz coworking prostora ponudi mi posao. Ona tad završava faks za grafički dizajn i nudi mi posao, ok, hoćeš da dođeš da radiš kod mene, ne znam ništa oko plate, ne znam ništa, znam da ćemo da napravimo nešto, ali hoćeš da radiš kod mene. Ja tu njajem, zapošljavam je, ona radi nedelju dana, posle nedelju dana daje otkaz. Ozbiljno, što? Pa, zato što, nisam... Stresno. Stresno, jako. Jer nikad nisam delegirao neki task nekom ili tako nešto i to je bilo dosta stresno i za nju i za mene. Jer da sam ja njoj rekao kao, u ponedeljak treba da radiš to, došao sam u petak i bio sam kao, što ništa nije gotovo, kao, šta je ovo, šta ovo liči, molim te, kao, znaš što si naučila ti nešto tamo da radiš. Jer nisam znao ništa i o leadershipu, nisam znao ništa o vođenju firme, bukvalno. Gde ona samo rekla, ja ovo ne znam da radim, ja neću da radim i ovo, otišla nazad. I u tom momentu sam, prvo sam krivio nju kao, što ne znam, ja, tako ti je prvi omrveni mehanizam, dok nisam ukopirao, ok, sigurno, mora da postoji nešto bolje. I tu sam krenuo da čitam i knjige o leadershipu i o vođenju firme i da je, bukvalno ne možeš da nađeš nijedan kurs, ja mislim na internetu koji te uči kako se vodi firma. Svi su, nađi klijente, nađi... ne znam, dobru lokaciju za firmu, marketing, kakav ti i tako to, a niko danas se ne posveći toliko na firmu, na kulturu firme i koliko je to zapravo teži posao, jer mislim da danas sa poslom, koliko ima posla na internetu, da svako može da otvori agenciju isto kao ja i da ima isto posla, ali je problem naći ljude i problem je skalirati tim, odakle niko neće da ti da otkaz, niko neće da te napusti, nego će biti posvećen toj firmi da nastavi dalje. I samim tim sam bukvalno mogao da čitam knjige i da budem svestan, ok, ponudit ću i ponovo posao, ali sam dao sebi neko vreme, ne znam, 4-5 meseci da ja izučim, da vidim kako bi ja trebao da strukturišem firmu da ona hoće da radi. I krenuo sam da pravim i procese, da mnogo bolje pišem dokumentaciju, da sam svestan da ja možda treba da imam manje vremena kad zaposlim prvog radnika nego što sam imao pre, zato što sam morao da ulažem mnogo vremena da obučim samo radnicu i da vidim kako će se ona uklopiti u naš tim i da prenesem svo svoje znanje na nju, iako je tehnički bila starija, ali ja sam imao već 3-4 godina radnog iskustva, neko da kažem. Kažeš da svako može napraviti firmu kao što si ti napravio, ajmo da imamo kako izgleda ta struktura, ti si te stvari neki učio na teži način, ajmo da vidimo da li ljudi mogu iz tog tvog primjera da nauče na neki lakši način, da preskoče te greške koje si ti pravio. Pa da, u suštini mora da svako shvati da bilo koliko dođe u njegov tim je on isti čovek kao i ti. Jer ja shvatam da, na primjer, nekad nisi lepo spavao, nekad si možda izašao negde pa si mamoran ili tako nešto ili bilo što se tiče toga, a vidim da mnogo ljudi koji imaju firme zaborave da su i ti ljudi isto ljudi. Kada se ti obhodiš prema ljudima kao što bi se obhodio prema najboljem drugu, dobit ćeš mnogo dobar feedback i svi će biti jako opušteni na poslu. Tako da to je jedan najveći savjet da... ka skaliranju nekog uspešne organizacije. Jer mi smo bukvalno kao brdo drugara. Ne volim da zovem firmu familija zato što svako ima svoj privatan život i svako treba da ima razgraničeno posao i privatan život, ali kad dođemo na poslu, svi se družimo, možemo da sedemo da pričamo i o privatnom životu i o poslu i da se ponašamo kao drugovi i da kad neko napravi grešku da ništa to nije strašno. U početku kogod otvori firmu, mislim to sam ja pravio grešku, kada neko napravi grešku, uvijek je kako si to mogao da pogrešiš. A ja sam te iste greške pravio kada sam učio da radim, tako da je više da sednemo, da odvojimo vremena, da odradimo reviziju te greške, kako da se ta greška ne dešava dalje, kako da klijenta obavestimo zašto se ta greška desila i da se neće dešavati u buduće i da bukvalno imaš empatiju sa ljudima da vidiš da bi ti isto tu grešku mogu da napraviš i kako da se te više greške ne dešavaju i da napravimo neki proces oko toga. Danas ima 25 ljudi, ali ajde da vidimo, ok, ta drugarica je bila prvi zaposleni, je li ona bila i drugi zaposleni posle ponovo? Da, tehnički i drugi, da. Ko su ti ljudi koje si zapošljavao, je li to tvoje društvo neko, kako si nalazio,
tehnologija je nova, malo ljudi to radi, kako si ti te ljude, koje su kvalifikacije oni imali, kako posle izgledao taj proces, ali vidjet ćemo proces učenja i obuke. Da. Prvo, ko su ti ljudi koje si zapošljavao? Pa, familija. Familija, delom i nešto društvo, ali da, to je onako za prve te pozicije kada nikom drugom ne veruješ, kada da prepustiš svoju firmu. Tako da, moj brat je došao kao drugi zapošljeni, on je imao ono, full time posao na invazivnoj kardiohirurgiji i tako to, tako da ono, bio je super plaćen sa te strane. Šta je bio, doktor? Na rengenu su radili operacije srca i tako to, on je, mislim, radio rengenom i tako to. Pomagao pri operacijama, nije bio doktor. Da. Ali opet, super plaćen posao, ali on je video tu da nema veze ako ti imaš i super platu, ponovo nije bio fleksibilan. On je u tom nekom momentu dobio sina, ono, vikendom mora da ide da dežura, ne može nekada uzme slobodan dan kad treba da uzme slobodan dan i to ga je najviše mučilo. I on je u tom nekom momentu drugi deo vremena, bukvalno nakon posla, provodio da uči Webflow, da se on i ja naravno dosta svađamo u početku, dok nisam ukopirao kako se priča sa ljudima, kako kad im predstaviš problem da oni ne budu odmah defanzivni, da kažu zašto su pogrešili, nego da dođemo na neki asertivni nivo, da komunikacije gde svako kaže šta misli i da možemo da nastavimo dalje. Tako da bio je ono, bio je brat, posle toga najbolji drug i onda posle toga sve već radom krenulo na neke rekomendacije. Možda najbolji drug je imao nekog prijatelja koji je hteo da uči Webflow, pa je neko drugarica imala prijatelja koji je hteo da uči nešto. I tu smo došli do otprilike 10 ljudi koji su se blisko poznavali. A svi su radili Webflow? Pa u suštini, u početku imali smo, ta drugarica je bila dizajnerka, a svi ostali u početku su bili Webflow. Tako da, ono, ja sam bio ono kao management, ja sam isto radio Webflow to vreme jer sam najviše znao i onda sam morao kod svaki projekat da prođem, da ispravim sve što je. A njih se obučavao? Da, tako da oni prave nešto pogreše, ja sedem s njima, objašnjavam šta su se pogrešili, kako to može bolje i tako to. Tako da sam ja bio i dizajner, i developer, i QA, i project manager, i marketing manager za firmu. Tako da sam imao brdo pozicija i polako sam krenuo da identifikujem pozicije koje ja radim trenutno i kako mogu nekog da zaposlim da to meni skine s leđa. Kako izgleda taj rast? Koliko ste imali ljudi tu u prvoj godini? Pa u prvoj godini je bilo, prve dve godine, ja mislim čak da je dosta polako bilo. Do prve dve godine smo došli do 10 ljudi, gde sam se ja možda i dalje plašio da prebacim neke, ono, neke obaveze s moje strane na ljude. To je ono isto dosta bitno za bilo koliko otvara agenciju da, a sigurno otvara u našem slučaju neko koji je bio dizajner, neko koji je bio developer ili tako nešto, ne otvara neko sa biznis pozadinom i ti uvek misliš da si najbolji dizajner, ti uvek misliš da si najbolji developer. I mnogo kasno sam se setio da prebacim odgovornost na ljude i da zaboravim i da kažem to je vaša odgovornost. Ako vi pogrešite generalno u upravljanju tog sajta, vi ćete da odgovarate za to i vidit ćemo kako da rešimo. Umjesto da sam ja uvek morao da provaravam sve projekte i da to nije bilo skalabilno u suštini. I onda ono, prva najbolja ono, pozicija koju smo zaposlili bilo je project manager. Gde ono, sam u početku i bilo je dosta teško da obučim nekog kako smo mi imali odnos sa klijentima, jer imamo baš nekako posebno s klijentima gde svi kažu da nismo kao klasična agencija, već se trudimo stvarno da imamo empatiju sa ljudima i da probamo da ih upoznamo na najbolji mogući način. I ono, kad smo zaposlili project menadžera, tu sam već krenuo da vidim, ok, super, sad projekti već imamo neki, ono, imamo neki proces, znamo kad će da sajt ode live, nije onako samo developujemo i čekamo kad će to da se završi, nego možda imamo neki sprint ili tako nešto isplanirano. Onda nakon toga sam krenuo QA da prebacujem, jer smo svi iz firme bili QA u agenciji, ono svako provjerava gde je bug, gde se šta pokvarilo, a radili smo za klijente koji su dosta veliki, pa to baš nije bilo najbolje da se klijent vraća sa listom revizija gde smo sve pogrešili, ali to se dešavalo, nije, ne kažem da smo bili, kad smo kretali, bili smo jedna od najloših agencija, mislim, Webflow agencija, koja sad postoji, dok smo sad jedna od top 5, tako da je to ceo proces kroz koji ljudi moraju da budu svesni i da u krajnjem slučaju klijenti će možda u nekom momentu biti zadovoljni sa 60%, a ne sa 100% onog što si ti pre toga radio. Jesi zapošljavao u tom trenutku ili taj project manager koji je došao, ok, u prvoj fazi si obučavao te ljude, znači došli su, učili nešto na ovoj si, zapostavio neko ko je već imao neko znanje, da kažem, na toj poziciji, pa da je došao samo kod vas u firmu? Da, pa iskreno nismo, jer nismo mogli da priuštimo tako nešto. Jer ja sam od starta, sam novac koji dobijam, ono, nešto, imao sam neku platu za sebe, ali sve sam vraćao nazad u firmu. Tako da i kada zaposlimo, na primjer, ne znam, project menadžera, ja sam odvajao od projekata i možda budemo na nuli na projektu, samo da bi obučili tog nekog. Tako da, ono, iskreno došla je bratova žena da radi kao project menadžer koja se porodila, dala preporođaj je dala otkaz kao menadžer u Toyoti i onda je rešila kao, ok, hoću ja da imam tu fleksibilnost. Svima je bilo ono, u podsvesti hoću da radim, hoću, ako mogu da radim 10 sati, ja hoću da radim 10 sati, ali ako tog dana ne želim da radim ili hoću da odem na odmor, da ne moram nikom da se pravdam što ja želim da idem na odmor ili tako nešto.
i bukvalno je ona zbog toga rešila ja ću da dođem i to je bio moj najveći gauge da već kada imamo 10 ljudi dovodimo project menadžera da krećemo da imamo dobru firmu zato što ona nije dala otkaz. Jer je ona radila na primjer na 10-15 pozicija pre toga gde je uvek onako posle 6 meseci se nešto ne sviđa u firmi ili tako to i ona uglavnom daje otkaz. Gde je ona i dan danas sa nama, tako da sam jako srećen da je... To je najbitnije. Najveći uspeh. A jesi imao možda problem, koliko su te ozbiljno shvatali, ti si tad i pre toga kad si radio imao 15-16 godina, da. Posle kad si napravio firmu, koliko si imao 18-19 godina, a zapošljavao si i starije ljude, a i klijenti su ti bili... Pa da, mislim da jedna od tih prednosti jeste iskreno to za klijente, to što je preko video kola. Zato što ti kad kreneš s klijentom da pričaš o poslu i kad ti znaš o čemu pričaš, primeti se dosta brzo. Mislim da bi iskreno imao problema da smo u nekom ranijem periodu da to treba uživo da radim, jer kad si uživo neke stvari se vide da je iskreno ni ja nemam iskustva u sastancima uživo i tako to, govor tela ili bilo slično tome. Tako da kada je to online, to je sve super. Dok sa radnicima svi su bili prijatelji, tako da svi su znali da sam ja napravio nešto veliko, da ja znam to što radim, da se klijentima sviđa da vodim klijente, tako da su imali to neko poverenje da je to što ja radim dobro, a i pogotovo, na primjer, za pozicije za dizajn, gde je neko završio faks i onda ja posle mjesec dana njega više naučim nego šta je učio na faksu 4 godine, on automatski shvata, ok, treba to koliko da slušam i da nastavim dalje. Koliko si radi u tom trenutku dnevno? Dosta, jer bukvalno ono bilo je, mislim, išao sam dalje u srednju školu, to je bilo ono, ustanem 7-8, radim do 12, u školu uglavnom spavam, zato što ono, umoran sam, još taj već možda nisam spavao dovoljno dobro, neka sam i na časovima vadio laptop, postavim jakno preko toga ako treba da odgovorim na neki mail, tako nešto, odem do WC-a da imam sastanak neki na brzinu, da se čujem s klijentom, da vidim šta kako ide, posle škole se vraćam i nastavljam dalje da radim, tako da... U početku je bilo dosta, posle sam upisao i prvu godinu faksa, tad sam već mogao da se oslobodim, tako da je bilo, ne znam, 12, 13, 14 sati, što nije rešenje, da sam bio pametniji, mogao sam mnogo manje da radim i da mnogo više odgovornosti dam ljudima i da se mnogo ranije usudim da zaposlim više ljudi, ali to izgleda neki proces kroz koji mora da prođeš. Mladi hustler, a kako je to izgledalo u posebno srednjoj škole gde svi idu uče školu, a ti praviš firmu? Pa to je jedan, ono... težak period. Šta su drugari bi ekipa pričala? Da, ne, drugari su bili uglavnom kao on sedi tamo, ne znam ja šta radi, kao uči školu, kao dođe, završi ovo, ne znam ja, zašto nemaš najbolje ocene, mislim da jeste da sam bio odličan, ali kao neće on ništa da napravi, kao tamo se nešto maja oko tog kompjutera, ni sama profesorka i razredna, ne znam, svi su bili protiv mene, iskreno i roditelji u tom momentu, ono, u početku sve bilo super, to mi malo vremena oduzimalo, ali kad je već krenulo da mi obuzima ceo dan, roditelji su bili dobro, to još malo možeš da radiš, pa gledaj ti da završiš srednju školu, gledaj da završiš faks i tu je bilo mnogo nesuglasica oko stvari koje sam ja hteo da radim. Ono, ne znam, najveća greška mog oca iskreno je bila kad je imao, mislim, tezgu na pijaci, što se uvek plašio da zaposli nekog i možda sam ja imao taj neki deo i kad sam ja krenuo da zapošljavam ljudi, on me isto ono, obeshrabrivao kao kako možda zaposliš nekog, ti si mnogo dobar u tome, niko drugi neće to toliko dobro da radi, tako da uvek sam imao to nešto u glavi da to što radim da je dobro. I da mora taj deo da sluša. A ko te podržava? Jesi imao neko ko te podržava? Jer opet manja sredina, nema ni toliko preduzetnika, posebno ti mlad, to društvo, niko ne priča to o preduzetništvu. Jesi imao neku podršku? Pa da, mislim, ono, roditelji tehnički sa te strane pričali su mi da to ne radim, ali nikada ono nije bilo nešto što mi mnogo smeta. Ali, ono, brat je uvek bio ono tu uz mene, možda čak i više nego što sam ja tad primećivao, on je možda i više verovao, on je htio da otkaz odmah kad sam ja krenuo da radim, što sam ja rekao polako, nećemo još to. Tako da to i devojka i to vreme je bilo dosta uz mene, koje je moglo ono da, ja ne znam, ja sad kako me slušala kad ja pričam o tehničkim stvarima, šta sam radio sve danas i kako sam srećen, mnogo mi je značilo da to kad dođeš na kraju dana imaš nekom da ispričaš, jer smo mi ipak socijalno biće, ono, na kraju, ako nemaš nekom da ispričaš šta si to dobro radio, možda se ni ti toliko dobro nećeš osjećati na kraju. A ovi klijenti koje sam ja spomenuo u uvodu i ti kasnije, kako si došao do prvog većeg tu klijenta? To su baš ozbiljni klijenti. Kom je bio prvi veći klijent? Da, to je Upwork, to je ono zanimljiva kako priča. Kako je to bilo, ajte? Pa, iskreno mi smo bili tu među jedinim agencijama koje su već krenule da budu agencije. Imalo je par agencije u svetu koje su samo Webflow. Svi su radili nešto plus Webflow i WordPress i tako to. Ali mi smo bili, ok, mi radimo Webflow, ako hoćete Webflow i design dođite kod nas, ako hoćete bilo što drugo, nismo pravi ljudi za vas kao agencija. I to se dosta dobro pokazalo kad su oni pokušali po internetu da nađu Webflow agenciju. Iskreno zaposlili su prvo američku agenciju, koja, kao što kažem, nije imala kulturu ili bilo šta u firmi. Ljudi se nisu trudili i oni nisu jednostavno bili zadovoljni način na koji oni isporučuju posao i hteli su da nađu nekog sa ovog prostora i iskreno mi se dosta trudimo kao nacija. Ja mislim da bilo šta što radimo dobro. Tako da oni su se javili nama,
ušli smo sa njima na sastanak, dali su nam neki brzi projekat da odradimo i to je bilo bukvalno, oni su nam u 6 popodne dali projekat, mi smo sutra do 6 popodne završili ceo projekat, ono dan, noć, između mene i mog brata smo ono balansirali kako ćemo to da odradimo da bude perfektno i ušli na sastanak s njima, gde su oni mislili da ćemo i da nastavimo da pričamo o tom ugovoru, mi smo rekli evo je stranica gotova. I onda to je bilo onako kao ej super, sad ćemo vas dvojicu da zaposlimo, kao ne treba nam više ništa, mi vama verujemo, vidimo da ste dobri. Pokazali smo im koliko je loše stvari ta prethodna agencija uradila, da se nisu uopšte posvetili projektu i tu smo dobili poverenje. Gde ja isto mislim da je dosta bilo bitno što smo imali ono partner menadžera sa njihove strane koji je dosta verovao u nas i koji nam je u startu dao toliko sigurnosti da smo se mi osjećali glupo ako nešto lošo radimo. Nije bio onako micromanagement, uradite to, to, to i to, nego nekako smo došli u poziciju da mi smo self-accountable za bilo što radimo i da ako radimo nešto loše, mi ćemo loše da se osjećamo i da ne smemo da iznaveramo tog partner menadžera s te strane. Šta je bio taj prvi projekat i ovi kasni projekti? Šta ste radili za Zapor? Oni su znači već bili upoznati sa cijelom pričom Weplo i rešili su da pređu na Weplo ili... Nisu skroz. To je bila ta ideja jer je, mislim, taj naš partner menadžer je bio ono, head of engineering i on je vidio da oni mnogo resursa trenutno troše na development. Jer su oni imali, ne znam, lupom, kažem, 10 developera koji rade na tom marketing sajtu, bilo koja promjena, ne znam, imaš lorem ipsum tekst, traje baš dugo, ne znam, sprint proces dve nedelje, pa za sledeći sprint će da bude gotovo, a ti ako si firma koja ima milion posetilaca na sajtu, nije baš najsjajnije da ljudi toliko vide. I on je krenuo da traži toolove koji mogu da zamene tako nešto. I onda je to bilo taj krenuo COVID, ja mislim, ono prvi neki talas i pravili smo landing stranicu za COVID resurse. Gde je ono što kažem da mi pomažemo organizacijama da realizuju dosta brže ideje. Oni su osmislili koje resurse mogu da ponudi ljudima da se reše, da se bore sa COVID-om u smislu da nađu posao ako su izgubili posao, ako se razmišljaju da krenu da nađu projekte, da mogu da nađu projekte. I mi smo sastavili landing stranicu koja ima sve te resurse na jednom mestu, ima neke support menadžere iz Upworka koje ljudi mogu da kontaktiraju ako imaju problema i to nešto smo odradili bukvalno design i development za, ne znam, za jedan dan radni, gde bi im to trebalo da prođe kroz management, da prođe kroz developere, kroz dizajnere, kroz printove i da bi oni, ja mislim, prošlo 3 meseca pre nego što bi oni imali jednu običnu stranicu, što je kod korporacija uglavnom i običaj da dosta vremena treba pre nego što nešto realize. Šta je najizazovniji deo te saradnje baš sa Upworkom kao velikim klijentom? Šta mi je tu bilo najveća frka? Pa najveća frka je uvek ono da li smo dovoljno dobri kao ono, mislim, sada sam siguran koliko smo dobri, koliko dobar servis imamo, ali uvek to nas je možda i guralo da odradimo posao koliko smo ga dobro radili, jer smo uvek davali 110% sebe. Šta god da odradimo, i ono, ja nekad se desi da izdizajniram neku stranicu, ono, sedim, gledam je, sutradan ne sviđa mi se, ok, kaj ćemo i od nula, nema veze što ona gotova, što bi verovatno za njih bilo ok, ali ja sam uvek hteo da to bude onako maksimalno dobro što može da bude dobro, i ono, dalje smo radili development, ali isto je bilo problem komunikacija sa ljudima. Jer u tako... Unutar vašeg tima ili sa njima? Ne, sa njima. Šta je tu bio problem? Kod korporacije imaš različite timove. Ja, ono sad, mi smo se upoznali s partner menadžerom, on je rekao, ok, vi radite, ubacio nas je u ceo proces i ti sad tu treba da pričaš sa 5-6 različitih timova. Imaš tim za to, za to, za to. Svakog treba da ubediš šta je Weflow, prvo da ih edukuješ, pa neko napravi custom stranicu, a treba da napravi Weflow stranicu da mu bude lakše. Nekog ne može da obučiš oko dizajna, kako to treba da izgleda i da nama su bukvalno dali sa design timom su nas obučili kako treba da izgleda sajt, dali su nam neki sistem po kom radimo, ali nekad neki ljudi iz tih nekih timova to ne kapiraju, a mi smo accountable da to na kraju izgleda kako treba. Tako da je cijela ta komunikacija dosta vremena trajala i da smo mi naučili, tad smo zaposlili prvo QA-a, to je bio najveći problem jer kako smo radili sve više i više stvari, davali smo možda čak i previše od sebe u developmentu. Jer ok, u dizajnu, mislim, ako napraviš grešku, možda ispraviš tako nešto, ali mi smo se trudili sve više da budemo brži, da budemo brži, da budemo brži, da budemo brži i pravili smo stranice koje na kraju nisu baš idealno radile, sami tim što smo htjeli što brži, brži, brži da budemo, da ne postoji niko brži od nas, što su oni primetili u nekom momentu da su se vraćali s nama, ok, što je ovo pokvareno, što je ovo pokvareno, što je ovo pokvareno i tu smo ono, napravili step back, zaposlili QA-a i ono, usporili mnogo da jeste da ovo mnogo brže nego običan development proces, ali dalje treba da se tretira kao neki dev proces i da se implementiraju mnoge stvari sa te strane. To bio QA koji je već radio to ili ste ga vi obučili za... Ušli smo u saradnju sa IT bootcampom, to mislim da je fondacija Vlade Divac, gde oni rade odličan posao da bukvalno naprave bootcamp, da nakon 3 meseca ljudi izađu ono, baš spremni da rade QA i baš su motivisani, jer oni rade sa nekom velikom grupom ljudi, na kraju isfiltriraju i pošalju nam 5 CV-a najboljih ljudi iz te grupe,
Tako da smo baš lepo iskustvo imali da je tu po prvi put neko došao ko zna šta radi i da mu davao predlog i okej, moramo to da radimo, takav je proces. Gde su napokon i oni sa njihove strane primetili da kod nas to postaje bolje. Ali opet je tu kod korporacije dosta dobro što su imali taj asertivni način komunikacije. Da oni nama nisu rekli ništa ne valja, dobili ste otkaz, nego su došli, mislimo da nešto ovde može bolje da radi, imamo mnogo bugova na stranici, vi to rešite. A koji su to bugovi? Su to bili neke funkcionalnosti komplikovane ili šta je to bilo na tim stranicama, prodajni ili marketing? Pa sve zavisi, jer na primjer ima nešto sa marketing strane oko implementacija piksela, oko implementacija trackinga i tako to, gde mi krenemo kampanju, nešto lošo radimo i oni vode kampanju 3 mjeseca, potroše mnogo novca na tu kampanju, a mi nemamo nikakve podatke da li je ono uspješno ili nije, tako da... A to se dešavalo, mislim, često, nažalost, ali nama je uvijek onako kao kad sednemo i kad shvatimo koliko smo možda nekoj firmi izgubili u tom procesu učenja, da baš bi možda trebalo to malo zbiljnije da se shvati. Učili smo se, nažalost, na tim greškama, ali nikad nam nije bilo okej. Okay. Napravili smo grešku, uvijek je bilo kako da se to više nikada ne desi. Tako da to bio jedan deo, a drugi deo je funkcionalne stvari, jer kad praviš toliko stranica toliko brzo, dešavalo se da, na primjer, na Safariju ne radi dobro. Pa onda neko izvadi neki Android telefon, mi svi koristimo iPhone i ono, to, ceo proces se raspadne tu na različitim browserima, na većem ekranu, na manjem ekranu. Treba dosta stvari da se testira na kraju jer to mora da bude sve pixel perfect, pošto se radi za ozbiljnu firmu i oni nisu bili zadovoljni tim delom. Naprimjer, nekad se zadesi da hamburger menu na mobilnom neće da se otvori, što postane veliki problem za konverziju, za dalje rad. Koliko mi značio taj veliki klijent za dovođenje kasnijih klijenata kao referenca? To bila u tom trenutku najveća referenca? Da. Pa značilo je dosta, mislim, jeste i nije. Sad, jedna strana je sa klijentima iz Evrope, iz nepoznatih razloga ne znaju za Upwork, ali je bilo više dovoljno dobro samopouzdanje za mene kad njima prodajem. Ja im kažem radim sa Upwork, oni su koji Upwork. Ali ja i dalje mogu da im imamo ono, što više sajtova da radiš, mnogo si relatabilniji sa ljudima s kojima pričaš. Tako da sam mogu da kažem, vama treba karijer stranica, vidite kako smo karijer stranicu radili. Treba vam HubSpot integracija, vidite kako smo integraciju s HubSpotom radili. Za ove klijente koji ne znaju Upwork, a za ove koji znaju su već, okej, radite li se s njima i mi smo sigurni kod vas i to je to. Ko je bio najzahtevniji klijent ili projekat? Projekat, pa to, bilo je dosta zanimljivih. U početku je bio jedan dosta zanimljiv od kog smo odustali na kraju. Jer je agencija zaposlila nas da pravimo sajt, a oni nisu rekli da prave sajt na Webflowu, nego su ga naplatili kao da je custom development, a i nisu rekli da mi radimo development. I onda je to bio mnogo problem oko komunikacije i stvari koje su promašene i ako se slučajno negde vidi da smo mi to radili, oni se nama ljute i tako to. Tako da nakon toga ne radimo više sa agencijama, ali je to bilo dosta haotično da je bukvalno ono, taj novi zaposlenje radio s njima 3 ili 4 mjeseca dan noć, ja mislim da probao da ih udovolje i na kraju nisu bili zadovoljni i ono, na kraju smo ih vratili novac, okej, vraćamo novac, to je to, nije do nas. Agencija je tu bila middleman, posrednik. Oni su mislili, okej, sad još niko ne zna za Webflow, ovo delo je kao da custom development, mi to možemo mnogo više da naplatimo i još oni nisu htjeli ni mi da radimo custom development u Webflowu, nego da pravimo to od neke teme, da to sklepamo što pre može i da oni najbrže mogu profit da dobiju to što s njihove strane. Tako da tu smo se baš mučili, ali delo je kao da svaki zaposleni kad dođe u firmu ima taj neki težak projekat koji se ne prebrodi. Možda ili ne ode live ili bude dosta težak, radi se 3 mjeseca umjesto mjesec dana. Tako da ima i toga i ko taj projekat radi. Ali rekao bi prvi ozbiljni dizajn projekat je bio možda za Engine, gde nam je baš dosta vremena trebalo da sklopimo. Tu smo ono, morali bukvalno u sve ideje i da ih ubedimo, da imamo prave ono... prave savete i prave ono pointe da ih ubedimo da to pravi dizajn za njih, da treba u tom pravcu da idu, pa onda organizacija neko ne daje feedback na vreme, pa mi krenemo da developujemo, posle oni sete te kasnije, okej, moramo da menjamo, pa krenemo sve iz početka. Tako da tu je, ta dva projekta su možda bila najteža, ali svaki, ja mislim, svaki projekat je težak za sebe, tako da... E, ste imali ono čuvenog klijenta iz pakla nekog? Čuvenog klijenta iz pakla? Ne moraš da ga imenuješ, ali ako imaš... Pa imamo sad čuvenog klijenta iz pakla trenutno od koga nećemo da dostanemo, da ne smemo mnogo da zalazimo u detalje, ali je bio problem što sad znam da imamo super proces i mi idemo redom onako kao dajemo jednog dizajna radi na dizajnu. Oni su, to nam se sviđa, ali ne sviđa nam se baš nešto, nije još wow. Pa imamo sljedećeg klijenta, dizajnera i pokušavamo da ih ubedimo, ali dalje ne možemo da ih ubedimo, oni s njihove strane micromanageruju, dođu kao kažu... Vi ste bili u Figmi sat vremena pre našeg sastanka, da li ste stvarno radili ili niste radili. I problem je što je dosta velika firma, ali je taj account manager izgleda micromanager.
Tako da mi nećemo da odustanemo, siguran sam da će to na kraju biti super proizvod, ali je bukvalno onako kao hot potato neki koji u firmi dizajneri bacuju jedan drugom ko će da uspe da izađe na kraj s tim klijentom, da će sigurno biti srećni i pravit ćemo žurko, ja mislim, kad završimo taj projekat. Pošto je velika platforma, ima i kurseve i knjige i svašta živo, tako da na kraju biće zanimljivo. Prepoznat ćemo ko je. Ne, trebalo, nadam se da ne razumiju srpski, šalim se. Nećemo, ali ti si u tom trenutku upisao i fakultet, zbog čega si upisao? Već si u firmi, imaš firmu, radiš uveliko. Pa iskreno, ono, ponovo zbog roditelja, možda jer to nije bio, sad je, ja mislim, i okej, sad u ovoj godini je okej da kažeš roditeljima neću na fakultet, oni su videli već dovoljno uspešnih ljudi koji nisu išli na fakultet. S moje strane, ja sam bio više, ajde idem na elektronski, sad to je bio ono, kao smjer za programiranje ću da idem, tu ću možda nešto više da naučim i nisam bio siguran 100% u mene i u svoju firmu, onda će to da bude, da će to da izađe na taj pravi put koji treba da ide. I kao, ok, imam godinu dana, sad sam dao sebi, upisao sam prvu godinu, imaš godinu dana da napraviš od ovoga neku ozbiljnu priču, da možeš da se ispišeš sa faksa. Gde sam kad sam došao do druge godine faksa, ono, upisao sam se i nisam više podigao indeks odatle uopšte. Ne, to je baš zdravo razmišljanje. Da, jer ono, ja mislim da mnogi ljudi sebi kažu ja ću sada uspem, a nemaju ni prihode, nemaju, ne znam, odustanu od faksa i tako to, i na kraju nemaju neku drugu opciju. Da, ako nešto stvarno želiš, treba da imaš full time posao koji će da te održava u životu, koji bukvalno, da se ne razmišljaš o najobičnijim potrebama, ili faks, na primjer, da možda imaš neki fallback, mada faks je dosta dobar da upoznaš ljudi, ja mislim, s te strane. Jer ako ti ne znaš šta ćeš da radiš, ako kreneš na elektronski faks i možda ga završiš, do kraja toga možda upoznaš ljude i dovoljno taj jedan čovjek koji će ti promeniti razmišljanje, ili da kreneš da učiš neki jezik novi za programiranje, ili da se pridružiš nekoj firmi, ili da kreneš nešto svoje. Dok ako staneš kući i misliš da će to sve na internetu da se desi, dosta je teško, jer dosta ljudi koje sam iskreno i na prvoj godini faksa upoznao i tako to sad rade za mene. Tako da je bilo dosta dobar networking, jer kažu i za najveće škole tipa Harvard i tako to, da ne ideš zbog znanja, nego ideš zbog ljudi koji će da upoznaš tamo. I ti kad si upisao taj fakultet, ti si još imao to i radno iskustvo, nisi došao onako duduk i da kažeš, e, ja ću sad da pravim biznis. A pre toga ništa nisi radio, ništa ne znaš i ti ćeš sad da praviš nešto. Da, jer ima ljudi stvarno dosta vremena, jer ja, na primjer, kad sam krenuo na faks, nisam bio, ono, završio sam, ne znam, 7-8 ispita, ali 7-8 ispita koje sam spremao, ja sam ih završio, nisam bio u fazonu, to tu stoji, ja to zaboravljam, i tako to, uvek sam bio istrajan za šta god da uradim, ili ako neki ispit padnem, bio sam siguran da moram da ga završim, jer sam meni nešto obećao da ću da završim taj ispit. Od koga si učio tada? Jesi imao neke mentore, ljudi u Nišu, ili je sve to bilo online? Jesi mogao da nađeš neke preduzetnike od kojih ćeš da se povezuješ? Da, pa tu ono, već kad je došla firma tu do 10-12 ljudi, tako nešto, tu sam već tražio neki način da upoznam nekog ko će možda biti sličan mom razmišljenju, da mi da neki savjet ili tako nešto. Tako da sam upoznao jednog prijatelja koji drži agenciju iz Niša zvanu Neopix, hvala puno Nenade, koji mi je pomogao na dosta nekih pitanja koja ne mogu da nađem odgovor. Naprimjer, ko treba da postane project manager, naprimjer, jedan od naših QA-eva je postao project manager, kako treba da vodim brigu o financijama, koliko treba da naplaćujem stvari, da mi da neke savjete oko kulture, šta treba da uvedem. Uveli smo, na primjer, F-share u firmi, gde svako od zaposlenih ima procenat projekta, ako ga završemo uspešno kao bonus. I ne znam, milion tih sitnih stvari da je bukvalno da ti neko kaže iz svog iskustva, pošto on trenutno ima agenciju, ne znam, dosta veći od moje, te neke sitne stvari koje, ako si već u poslu, mogu da ti promene razmišljenje za 360 i da neki problem koji je delovao mnogo veliki može da bude dosta brzo rešen. Rad na sebi, koliko si tu vremena je uložio, imaš tu zanimljive anegdote, da. Kad se okrenuo. Pa dosta. Ja mislim da je to najveći problem da, mislim, ono, pored kulture, to je druga stvar na kojima ljudi ne obraćaju pažnju. Jer ti ako napraviš firmu, morat ćeš da napraviš neku promenu na sebi i onda kasnije da tu promenu vidiš na drugim ljudima. Tako da, ono, ja se maksimalno koncentrišem da spavam 8 sati, ako ne i 9 sati, sve zavisi koliko to meni odgovara, da se trudim da, ne znam, u skorije vreme sam krenuo i hladne tuševe da koristim i tako nešto da Wim Hofa. Da Wim Hofa malo, da se oslobodim stresa s te strane. Oko ishrane, oko teretane i svega toga što implementiram u život, nemam društvene mreže ja sa moje strane. Mislim, iskreno pravio sam društvene mreže, koristio sam i ono svaki put bude ugasim i upalim ponovo, kao sad neću da ih koristim toliko, ali na kraju se završi da ponovo se vratim u to isto upoređivanje, jer ti uvek možda zapratiš neko ko je 10 godina ispred tebe i da misliš da to što si ti uradio nije ništa, a i da provodiš mnogo vremena da gubiš ono tehnički dopamin na gluposti i umjesto da ti možda nekad i bude dosadno, što je dosta dobra stvar, da sedneš da ti bude dosadno da dobiješ neku drugu ideju za nešto.
Jer, na primjer, kad ustanem, gledam da ono, odložiš alarm, staviš telefon sa strane, vidiš da se tuširaš, praviš doručak, možda pročitaš knjigu ili samo kreneš na posao direktno, bez toga da izgubiš, ne znam, 15 minuta tako što si izvrtao Instagram dok ti telefon ne kaže da si izvrtao 15 minuta i da i onaj time off ili tako nešto. Tako da sam tu najviše benefita video od kad sam se isključio sa te strane da misliš da uvek nešto propuštaš. Jer, na primjer, kad vidiš da društvo non stop izlazi, neko izlazi sredom, neko četvrtkom, neko petkom, neko subotom, kad si mlad kao ja, deluje ti da uvek nešto propuštaš, iako to možda nije slučaj. Sad više gledam kad izađem da se stvarno posvetim tome što izađem, već možda da pamtim taj izlazak. I dalje ono, volim da izlazim, nije to problem, ali nemaš taj osjećaj da propuštaš nešto ako vidiš da se neki veliki događaj dešava i da ti gledaš po Instagramu, ja što ja nisam tu, pa da osjećaš grižu savest, iako ti je možda bolje da sediš kući, da ospavaš ili da se odmoriš, da nastaviš dalje sutra. Si razmišljao u nekom trenutku možda da li ja da pravim firmu baš u Nišu ili da odem ili u neki veći grad, ok, probao si u inostranstvu, jesi razmišljao o tome? Pa iskreno jesam, ali ono, kako sam krenuo zapošljavam ljude, mnogo mi je značilo to što su ljudi tu. Mislim, mi smo skroz fleksibilna firma, imamo kancelariju sad od 400 kvadrata skoro, napravili smo i kafić i neki coworking, ne znam, baš je zanimljivo mesto za rad, ali smo i dalje fleksibilni, ono, imamo neke sastanke gde ljudi dođu, ali mogu da budu remote ako treba nakon što upoznaju ljudi iz firme. Jer je ta konekcija između ljudi najbitnija i tu mislim da nam je najveća prednost na bilo koju drugu agenciju iz Evrope. Jer su oni svi napravili firme, ono, Webflow je mlad, u prethodne 3-4 godine na remote radu, gde ja ne vidim način da ti imaš neku pravu kulturu firme ako ti nikada nikom nisi upoznao uživo. Jer ja znam, na primjer, klijente koje sam upoznao uživo, trudim se da upoznam sve klijente uživo, sa njima imamo mnogo dugoročniju saradnju, mnogo bolju saradnju, mnogo nas više poštuju na kraju, nego kad si ti sa nekim preko video kola ne možeš da napraviš neku stvarnu konekciju. I to je mene na kraju u stvari radilo, da upoznajem nove ljude, da vidim promenu na tim ljudima, jer mi je sad najdrže da vidim da su svi ti ljudi krenuli sa mnom i da ne koriste, oni nisu baš toliko zaluđeni za self-improvement kao ja, ali da vidim i kod njih, ne znam, da time blokuju vreme u kalendar, da stvarno svako brine o tome koliko spava, da svi kreću malo da vode računa da šta jedu, da čitaju knjige i tako to. I mnogo je zanimljivo da ti vidiš da si ti napravio promenu možda, ne na svih 25 ljudi, ali na neki procenat tih ljudi si napravio promenu i bukvalno im promenio života i našao u njima neku svrhu na kraju. A kad pričamo o kulturi, mnogi pričaju kultura organizacije, bla, bla, bla. Međutim, kako to izgleda u praksi? Kako si ti to učio, implementirao? Kako da pojačam tu kulturu i da izgradim tu kulturu firme? Pa, u suštini ima dobra knjiga The Culture Code, mogu ljudi da pročitaju, i dizajn organizacije isto. Tako da te dve knjige su dosta zanimljive sa te strane jer daju prave primjeri, jer pravljenje kulture firme je isto kao što je bilo 50-ih, kao što je i sada, da nema veze da li je knjiga starija ili nije. Uglavnom se vidi da ti vidiš neke realne primjere kako, šta ljudi urade i kako ti treba na to da odreaguješ. I da je to svakodnevni posao tebe kao nekog lidera u firmi. Jer je to bukvalno tvoje reagovanje neke situacije. Naprimjer, ako vidiš da radnik radi prekovremeno, da ti dođeš i sedneš sa njim i kažeš: ok, možda ti nisi znao da iskomuniciraš sa klijentom, kaži klijentu dan ranije, to će se završiti sledeće nedelje, nemoj da ostaješ preko vremena i idi uživaj u sebi. Jer sam ja bukvalno ono, lik koji ide po agenciji i priča: idi kući da odmaraš ili tako nešto. Dok, na primjer, mnogi ljudi ne vide te sitnice, ili na primjer kad neko nešto stvarno dobro radi da ga pohvališ, kad neko ima problema da imaš otvoreno vreme za njega da sedneš da pričaš sa njim. Da li sad kako ljudi krenu da zarađuju više oko financija, gde da ulažu novac, gde da ulažu svoje vreme, gde da, na čemu da se posvete. Tako da sa te strane to je najviše meni značilo. Jer imamo mi na 3 meseca imamo ono review sa svim ljudima, gde imamo neki set pitanja da probamo da ih nateramo da i oni razmisle o sebi. Jer ono, nekad uđeš u taj loop da ne razmišljaš šta stvarno želiš, šta stvarno hoćeš da radiš. Naprimer, može da se desi da nekom menadžer, ali u nekom momentu, pošto kod nas je naprimer menadžer, developer, da u nekom momentu on shvati da više voli da radi development nego da radi management i da budeš otvoren sa te strane, da ništa nije problem da se priča, ništa nije problem i kad se zakasni, iako ne može taj dan da radiš i sve od toga, samo bitna komunikacija. Da, iako si rekao to će biti danas, ako kažeš ljudi zbog toga, toga i toga i toga, ne mogu da završim to danas i obavestiš klijenta na pravilan način, nikad nije problem, jedino je problem kad nikog ništa ne obavestiš, samo te nema i tad se gubi poverenje. A generalno, firma se na poverenju pravi, tako da to je najbitnija stvar. A to što si pomenuo, ta procena projekata, koliko će da traje, kad će da bude gotovo, koliko ti je vremena trebalo da to onako upeglaš i da znaš konkretne neke rokove i da imaš objektivno kad će to biti završeno? Sad, ne može uvijek da bude ispoštovano, ali... Pa iskreno dosta, jer sam ja malo lud što se tiče toga, jer ono, ja kad se koncentrišem na nešto, bukvalno kaš, ako treba... Sutra stiže, a? Da, bukvalno 8 sati radim, ne gledam telefon, ne gledam ništa, samo uđem u flow i radim, mislim, ono, neke male pauze sa strane.
i trebam vremena da ukapiram da to nije najzdravije prvo za mene, a da nije najzdravije da ja očekujem od ljudi da oni mogu na tom nivou da rade. Tako da je bilo uglavnom u početku da im ja pričam to može sutra, oni kako može sutra, ne može sutra. Bilo ono bukvalno godinu dana procesa i dalje to i dalje peglamo da znaš da i zavisi kom čoveku iz firme daš da radi neki projekat, nekom će trebati više vremena, nekom će trebati manje, neko je bolje u komunikaciji, neko je loš u komunikaciji pa mu treba više pomoći oko komunikacije sa samim klijentima. Tako da dosta dugo radimo i dalje na tome, to je i dalje proces koji traje, ali jeste teško kad si bio u tom poslu i znaš koliko je tebi vremena trebalo im da ne očekuješ da će nekom drugom trebati isto toliko vremena za to. A koji deo ti je bio najteži tu baš u građenju organizacije, firme, šta je ono što ti je zadavalo najviše muka? Pa iskreno, mislim, pronalaženje ljudi, zato što gde god ja sam se uvijek trudio da ništa ne krijem, jer jedan od mojih dosta dobrih drugova isto otvorio agenciju. Ono nije ni... Za Webflow ili? Da, za Webflow, ali s njegove strane, mislim, nije napravio tu promenu u sebi i on ima samo jednog zapošljenog i njemu to okej, mislim, on okej zarađuje, ali nikad nije htio da to podigne na viši nivo, jer ponovo, sve počinje od tebe. Tako da je bilo pronaženje ljudi, jer uglavnom svi ljudi dolaze do tebe, ja hoću da radim, ja odvojim vremena i istrošim svoje vreme da im objasnim tačno šta treba nama u firmi, da oni to uče i da se posvete tome, i onda se vratiš da vidiš da neko u stvari nije toliko posvećen tome, nego da mu to sve deluje lepo, da deluje kao da ćeš dosta da zarađuješ, da radiš malo, da si fleksibilan, da u stvari ne treba da naučiš mnogo stvari pre nego što kreneš da radiš. Tako da je to bio jedan problem dok smo došli sad do ovih 25 ljudi, da koji svi su posvećeni poslu i stvarno ono, vole to što rade, da se unapređuju više. Drugo je nesigurnost, jer ono, koliko god ti, mislim, nisi kao freelancer, mislim, svi moji ljudi su sigurni, u nijednom momentu ja nisam predložio to, da li sam ja nesiguran, da li imamo za plate, da li imamo za nešto tako, ali uvek si nesiguran jer ja gledam na to na 10 godina. I onako, šta ja sve mogu da radim da je ta firma narednih 10 godina i dalje kida? Šta da radim da firma kida je narednih 30 godina? I onako, kad kreneš tako da razmišljaš, vidiš da imaš mnogo veće brige nego nešto što se trenutno sad dešava. Da li oko benefita, da li će ljudi da krenu da dobiju decu, pa kako sad da zaposliš možda i više ljudi nego što treba, da bi neko mogao da ode na odmor ili na porodiljsko, ne znam, 6 meseci. Pa da kreneš da brineš o svim tim malim stvarima i da vidiš koliko ti u stvari više ljudi treba i koliko malo overheada preko projekta ti treba da ljudi odu na odmor samo. Jer niko ne priča o tome koliko, ako si ti agencija, imaš projekte i dolazi leto i sad će svi idu na odmor. Kao kako to da rešimo? Ne radi se 2 meseca. Da, ne radi se 2 meseca, jer bukvalno sad ulazim u taj period gde se svako prijavlja, ide na more, ide tamo, gde ja neću nikada da to bude nikom problem, jer ja znam da jedem na more kad ja hoću i da ne mora niko da se ustručava oko toga, ali opet da treba da imaš dovoljno ljudi u firmi da oni izguraju sve te projekte, jer ti ne možeš da kažeš klijentu, mesec dana nas nema, mi smo na odmoru, vidimo se posle mesec dana i to je to. Da organizuješ cijel taj proces svih tih benefita koji deluju na papiru, a da li će stvarno se iskoristiti i u stvarnom svetu na kraju. Jesi to učio iz knjiga, od koga si to naučio? Pa, ili na teži način? Na teži način i savjetovanje sa ljudima, na feedback od samih radnika, jer ono, oni kažu, na primjer, iskreno smo, imamo kulturu koju hoćemo da imamo u firmi, ali neko nekad dođe do mene i kaže kao, ok, mi sve to imamo na papiru, da smo mi takvi da radimo 6 sati, na primjer, ne znam ja. Ne radimo bukvalno, ali onako da radimo malo, ali neko dođe i kaže, ja sam radio 3 meseca, sam bukvalno se kidao sebe, daj da radimo nešto drugo. I ja sednem, na primjer, to je bilo za project managera, sad, ok, zaposlit ćemo jednog project managera i rešimo taj problem, ali je bitna ta otvorenost da neko dođe do tebe da kaže da ima problem, da radi dugo i da mu treba pomoć na nekoj poziciji ili da se ovo, pritvori nešto. Imamo sreću da niko nije dao otkaz nikada do sad u firmi, iz tih nekih razloga. 2 ljudi su otišli iz firme, ali jedan se nije pronašao u Webflowu nešto, drugi je samo otišao u startup za mnogo veću platu, što mi kao neka manja firma ne možemo da ponudimo. Iako imamo top plate, ali opet ono ne možemo da se poredimo sa američkim platama sa te strane. Ali opet, učili smo na greškama, učio sam iz knjiga, dizajn organizacije, ono, The Culture Code i bilo koja knjiga o kulturi. Ne znam, Simon Sinek valjda tako nešto, mogu ljudi njega da prate i na YouTube-u i gde god da uči tako, jer je sve to nešto malo i dovoljno ti nešto malo klikni da kreneš da implementiraš u firmi i da ljudi vide boljitak, jer ono, imamo na svakog meseca proglašavanje radnika meseca, tako da sam ja prošli mesec bio radnik meseca jer sam implementirao procese. Sam sebi izabrao. Ne, nikad nije do sad niko htio da glasa za mene, ili bio prvi mesec gde smo napisali kako ljudi mogu da uzimaju odmore, kako ljudi mogu da dobiju veću platu, da su sve plate u firmi transparentne, onako kao imaš junior ABC, medior ABC, senior i da znaš tačno na čemu treba ti da radiš da bi prešao na sledeći nivo i milion takvih nekih sitnih stvari koji tebi kao direktoru nikad ne deluje da će da radiš na tome
ide mnogo teško da se ti setiš i da se posvetiš da kažeš sebi ja radim mesec dana na sistematizaciji firme i ko će koliko platu da ima, da li će to se isplati s našim projektima, kako će da je bonus na osnovu te plate i da nosimo tih mnogih sitnih stvari, ali sad već to kreće da ide u boljem pravcu. E si ti mapirao sve te procese, u kom trenutku ste krenuli da prepoznajete procese? Pa ja sam uglavnom bio pokretač tih procesa, sad mi se sviđa da kako su i svi ostali ljudi naučili više, da ljudi dolaze do mene i kažu ej, to smo mislili da bi bilo dobro, hoćeš da nam pomogneš da to implementiramo bolje. Možda... A možda nam daš neki primer nekog procesa, čisto pa, da ljudi prepoznaju šta mogu da primene u svojoj organizaciji ili u svom biznisu? Pa na primjer, mislim, ceo naš sales proces je maksimalno automatizovan. Startovao je od toga da su ljudi mogli da blokiraju sastanke sa mnom u toku cijela nedelje, da sam ja, ono, nisam vodio firmu više, nego sam samo pričao s ljudima, neki nisu bili dovoljno kvalifikovani da pričaju s nama, neki su nam zakazivali sastanke samo da zakažu sastanke, nas upoznaju. Tako da sam to video kao problem. Uzeli smo, napravili smo formu gde tačno piše ispod koje cene ne prihvatamo projekte, da odbije mnogo ljudi koji bi inače nas kontaktirali. Koja je ta cifra ako smiješ da podeliš? Da ne nalazi formu, pa da. Napiše na sajtu, u suštini ispod 20.000 euro, tako nešto, ne radimo projekat za bilo koju organizaciju, jer su to duži vremenski period projekti svakako. Tako da to je prva stvar, onda da nakon toga zakazuju sastanak sa mnom, ja sam odredio tipa utorkom radim na novim klijentima, mogu samo utorak da zakažem sastanak, tako da mi je utorak jako zanimljiv dan da od 3 popodne do 8 uveče sam back to back na sastancima onako po 20 minuta redom, onako redom sa svim ljudima bez ikakvog prestanka, tako da je ono, da iskoristim maksimalno vreme, znam, ok, sad sam posvećen tim ljudima, ne zanima me ništa više sem toga. I onda preko toga smo napravili isto i formu da to automatski uđe u naš CRM, gde imamo u kom statusu... A koji CRM koristite? Koristimo Smart Suite, to je jedan od naših klijenata, imaju, mislim, oni su kao Asana, samo što, ono, start-up su, tako da, ono, imamo benefit da radimo sa klijentom, gde pravimo sajt i stvarno koristimo platformu pozadini, pomožemo da prepravimo pozadini, kako funkcioniše sajt i da dodamo neke feature, da im probujemo stvarno proizvod. Da to pošalju poruku, na primjer, na Slack i da naš management team isto vidi taj projekat, da oni kažu da smo mi zainteresovani za taj projekat, da oni mogu da odgovore klijentu, da ne moram samo ja i da ja bukvalno dođem na sastanak sa nekim estimatom od njih, ok, toliko nedelja treba da se radi projekat, možda možemo juna da krenemo da radimo, ovo su naša pitanja za vas, da sam onako na hands off samo ono, nešto što najbolje, mislim da sam dosta dobro s ljudima, da prenesem to na njih i da ih ubedim da smo mi prava firma za njih na kraju. Ti si tu prodavac, videli smo kako se kvalifikuju ti klijenti, međutim kako oni dolaze do vas, ili imate neki marketing? Pa da, sad sve zavisi, jer dosta dobra stvar kad se radi sa korporacijama je da dosta ljudi menjaju firme i ti kad upoznaš VP-a, na primjer marketinga u jednoj firmi, on će kad podigne tu firmu može da pređe u drugu firmu kao novi challenge, kad pređe u tu neku firmu on verovatno, mislim, u 90% slučajeva hoće njima da promeni webflow, da im promeni proces oko marketinga i ono, na referale dosta stvari ide. Onda drugo je što smo enterprise partneri za webflow, gde imam dosta malo enterprise partnera na svetu, mislim oko 15-20, tako nešto. Tako da direktno od Webflow kao platforme, zamisli kao da ti WordPress kaže za to klijenta ćeš da radiš, tako da tu dobijemo direktno od njih projekte i na kraju je SEO koji, ono, na koji smo posvećeni, jer ono, od prvog dana sam znao da je SEO dosta bitan i da je to dosta long term game za nas. I dalje nije idealan, ali dobijemo dosta posetilaca na sajtu koji su trenutno zainteresovani za Webflow, ne nešto mnogo možda klijente, ali to će vremenom da dođe da imamo mnogo različitih strana, mislim imam ja i YouTube kanal gde izbacujem klipove, to polako podižemo, stvarno svaka ti čast. Edukacija za Webflow. Da, edukacija za Webflow koja, ono, ja i dalje volim da sve bude perfektno, to još nije perfektno, još je jako loše iskreno, ali mislim da će vremenom da postane bolje, pošto se ja ne plašim da izbacim nešto što je loše da bi mogao da vidim kako da ga unapredim, umesto da ono, uvek misliš da mora da bude perfektno pre nego što ga kreneš na kraju. Isto, tako da, to je najbitnija stvar da bi bilo što krenuo, jer ono, ljudi su, ja izbacim klip i kažem, uopšte mi se ne sviđa oni, pa što si ga izbacio, rekao, pa ako je tu, ja ću da me bude griža savesta, da sledeći mora bude mnogo bolji, ono, naprotiv, da, ono, da sedim i da ne radim ništa na kraju. Ne, taj prvi neće peti, neće deseti, ali taj 50 ili 100 koji je, da kažem, savršen, ne možeš da preskočiš ceo taj ciklus. Da. Ni ti ne možeš da praviš firmu od 25 zaposlenih bez da si nešto radio pre toga. Mi smo bukvalno videli sad tvoj od tog pijačnog dana pa do kasnije tog dizajna za $5 logotipa, šta si sve radio da bi kasnije mogao ti da radiš te i veće projekte i da imaš to neko znanje. Znači ne možeš ti danas, evo ja sam rešio, ja ću to da radim i ti praviš firmu 25. Da, pa ja mislim da je to mnogo veliki problem danas sa mladim ljudima jer se plaše da dobiju posao. Jer ja gledano sa toga, ja sam bio freelancer godinu dana i 3 godine sam imao full time posao gde sam mogu da vidim stvarne procese firme,
mogao sam da vidim koliko, na primjer, neko ozbiljno plaća nešto, koliko to vredi, koliko firme mogu da dobiju nazad return na to nešto što mi radimo. Dok mnogi krenu, ja danas kao ja neću da radim, ja neću nikada se zaposlim, ja ću da krenem agenciju odmah, a ti nemaš predstavu ni kako funkcioniše firma, šta treba da radi firma, da li to nešto što ti radiš vredi, da li to možda naplatiš toliko i tako dalje. To je neprimer za restoranski biznis gde se neko zaposli u Meku da bi vidio kako izgleda ta struktura, ako hoće neki fast food da pravi, zna iznutra kako to izgleda, to nije ništa ni loše ni sramota. Ajmo sad, baš spomenuli smo u startu Webflow tehnologiju, taj ceo pokret, kako se zove pokret, no code, da vidimo šta su prednosti, u kom to smeru ide, možda neko pronađe šansu u tome. Naravno, haburam bilo ko je zainteresovan da vidi šta je Webflow. Webflow ima odličnu akademiju na njihovom sajtu, mislim da su to mnogo drugačije od konkurencije, jer oni bukvalno plaćaju svoje ljude, imaju zapošljene koji uče druge ljude kako se radi Webflow za džabe. Tako da svako ko hoće može da krene da radi. A meni kao korisniku koji je na WordPressu, svi sajtovi su mi tu sad, da mi ispričaš koje su to prednosti, kako izgledaju te paketi za WordPress, ti treba hosting, ne plaća se, plaćaju se teme, nalaze se teme lako, kako to izgleda Webflow, plaća mesečno, hosting, mesečno, šta? Da. Pa u suštini plaća se mesečno, ako želiš da budeš freelancer, plaćaš account mesečno gde možda imaš više sajtova na tvom accountu. Ako želiš da imaš samo svoj sajt za tvoj biznis, nema potrebe da to plaćaš. Koliko košta taj ako hoćeš samo jedan sajt? $20 mesečno ti je hosting ako hoćeš samo da hostuješ sajt. Što delo je možda mnogo za neki ljudi, ako platiš godišnje mislim da je $16, tako nešto. Ali stvari koje ti dobiješ mnogo su vrednije od bilo čega drugog. Šta dobiješ? U startu dobiješ hosting i ono sigurno sa te strane, jer u WordPressu je mnogo veliki problem jer ti instaliraš WordPress, on je open source, ti moraš da nađeš hosting, da uploaduješ na hosting, taj hosting uglavnom nije toliko siguran, da budiš siguran na njega, nemaš nikakvu garanciju koliko ćeš uptime-a za tvoj sajt da imaš, može se desi da imaš problema sa hostingom, ljudi plate nekad jeftin hosting ili tako nešto da sam sajt padne, dok na Webflow oni ti garantuju 99% uptime-a, imaš globalni CDN, sam hosting se rešava tako kad ti završiš sajt, klikneš publish i to je automatski live. Tako da to je jedan od mnogo velikih benefita, pogotovo za korporacije koje su jako zabrinute za bilo koju sigurnost na njihovom sajtu. Jer ti na WordPressu imaš mnogo security breacheva, da bi napravio bilo šta moraš da daš 10 pluginova, moraš da updateuješ WordPress i ne znam da li si ti imao situaciju da nekad se plašiš da updateuješ ili plugin ili WordPress, da se ceo sajt ne raspadne jer ne znaš da li je plugin održavan, da li taj neki novi WordPress je kompatibilan sa tvojom temom. Dešavalo se svašta. Tako da može ceo sajt da se polomi. Ja znam par klijenata koji su se plašili bilo što da update-uju kao to sad radi, ako mi sad nešto pipnemo na WordPressu, to će da se raspadne i moramo da pravimo sve od starta. Dok na Webflow-u bilo koji feature koji mi imamo i koji koristimo je napravljeno od strane Webflow-a. I ono, bukvalno, šta god da koristiš... I besplatno, nema ona fora kao Shopify pa dodaš ovaj i to se naplaćuje toliko? Ne, imaš u suštini za e-commerce, ako hoćeš da dodaš e-commerce na Webflow, to je skuplji hosting od običnog hostinga, ali oni više gledaju na taj hosting, nemaš neki add-one. Mislim, oni rade sad i na membershipu, mislim da će i membership da funkcioniše na istom sistemu, da ako hoćeš membership na sajtu, moraš da platiš skuplji hosting, što na kraju nije toliko strašno, dobijaš, to bi svakako mora neki skuplji plugin, verovatno na kraju da platiš na drugoj platformi. Onda, kad dođeš u startu, ok, to imaš, da kažemo za neko ko radi development da dobije Figmu, u Webflow-u ti krećeš da radiš od nule. Naprimjer, praviš style guide, developuješ style guide koji izgleda slično kao u Figmi, developuješ celu tu stranicu na ono, kako se zove, u Webflow-u da izgleda isto kao u Figmi, čak i bolje, dodaješ interakcije. A teme, ali postoje teme? Da, imamo i mi teme sa naše strane, mi prodajemo teme na našem sajtu. Tako da, sa druge strane, ako si ti zainteresovan samo za temu, bukvalno instaliraš temu, mislim, u Webflow se instalira tema, nego se kupiš temu, imaš je na svom nalogu, promeniš copy svuda živo, promeniš dugme i publishuješ i to je to. I nemaš onako kao one buildere sa strane, znam da u WordPressu kad ti izađe onaj builder sa strane, pa ti tražiš gde se menja boje i tako to, nego imaš punu kontrolu da, na primjer, ako hoćeš samo to dugme da ti bude drugačije, možeš direktno da radiš na njemu, možeš da prebacuješ sekcije kako hoćeš, da kombinuješ više stranica u Webflowu. Sa SEO strane imaš integrisano sve za SEO direktno u Webflow, ne moraš Yoast SEO ili tako nešto da implementiraš kao na WordPressu, nego imaš ono bukvalno, klikneš settings, imaš sve živo što ti treba za SEO, on-page SEO je dosta dobar, čak imaš i helper od strana Webflowa koji ti preporučuje šta treba da dodaš alt tekstove, da dodaš heading gdje kako idu, on ti preporučuje kako da li ti je sajt optimizovan za SEO. I na kraju Google mnogo vredno i samu brzinu. Dok u poređenju sa WordPressom dosta sajtova je dosta sporo, ono, ne znam, treba ti... Koja je brzina na Webflow? Mi garantujemo klijentima 90 plus na GT Metricsu, nekad može da bude bukvalno ono Lighthouse test, može 99 da bude, da bukvalno Lighthouse kaže da sajt ne može da bude brži od toga,
dok na bilo kojoj drugoj platformi, ne mora samo WordPress da bude, nego bilo gde drugde je dosta teško da se dođe do te brzine i treba dosta truda i rada i ne znam kog hostinga i svega živoga da ti imaš konstantno tu brzinu na sajtu. Što je danas najbitnije, jer ja sam sebe uhvatim da hoću da kupim nešto, uđem na sajt, on se vrti, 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 ok, idemo dalje, sledeći, jer ljudi nisu povezani to dosta sa tobom. Tako da i na naš sajt kad odeš automatski se sve loaduje na najbrži mogući, reći mislim ispod sekunde da treba da se učita sajt i da možeš odmah da uzmeš ceo kontent na brzinu. A kako stoje Webflow sa funkcionalnostima, u smislu ok, taj frontend može da se upakuje da sve to bude i brzo i lepo, a neke funkcionalnosti onako malo komplikovane, ili to moraš da kodiraš ili postoje opet neki... Pa da, sad imaš interakcije, što je dosta dobro, da možeš bilo koju custom funkcionalnost, možda ne znam, drop down, pa praviš neku custom navigaciju koja se otvara, pop-up, kad korisnik uradi to, uradi to, to, to i to, bukvalno možeš da pojaviš neke stvari na, kako se zove, na ekranu ili skloniš, da ih slajdi ideš od ozda, od ozga i tako to, bez ikakvog koda. Imaš e-commerce, tako da možeš da praviš e-commerce sajt, gde je dosta dobro, jer na Shopify si dosta ograničen temama, ovde možeš ceo checkout proces da napraviš kakav tebi odgovara. Naprimjer, ako ti hoćeš neki upsell na checkout da staviš, ne znam ja, ili ako je, hoćeš testimonial neki da staviš gde je checkout proces da ti... Da imaš možeš kontrat, direktno možeš da ubacaš. Direktno, ono, na Shopify-u je samo imaš checkout i to je to, ne pipaj ništa, mi smo to napravili, verujte nama da je to dobro, dok ovde možeš bukvalno da se igraš, to je dosta bitno da, jer svaka, naprimjer, radimo za fitness trenera jednog, on imate neke sitnice, kao niste sigurni kako da platite, kontaktirajte me na WhatsApp i on tu dobije 50% konverzija, jer su ljudi možda uplašeni da li će nešto da dobiju ako je skupo i tako nešto, oni kliknu dugme, jave mu se, on mu kaže sve to super i oni se vrati i plate na sajtu. Te neke sitnice mogu mnogo da promene da imaš fleksibilnost da doradiš to na sajtu. Koliko je tržište Webflow sad, rekao si nešto oko 1%? Pa 0,5% sajtova trenutno na svetu je pravljeno preko Webflow-a, dok je WordPress 45%. Tako da industrija tek kreće da se... Da A rast sredi. Kakav je? Rast je eksponencijalan, bukvalno tek. Ono, i mi ne možemo da odradimo sve sajtove koji nam dolaze do nas i to su sve ozbiljni projekti. Ne radimo ono sa, radimo sa startupovima i korporacijama, nije, ne znam, Zubar ili tako nešto. To su ozbiljni sajtovi koji, ako, ne znam, napraviš neku grešku, mogu da imaju ozbiljni impakt na samog klijenta na kraju. Znači, eto, za ljude koji razmišljaju o biznis idejama, o tržište koje je u rastu, gde će biti dosta posla, a s druge strane imamo i taj no-code iz aplikacije čak. Danas postoje servisi koji nude opciju da napraviš aplikaciju bez nekog kodiranja i da može da se objavi na Play Store-u. Pa imao si ti, mislim, i za aplikacije, a imao si ti slučaj kad praviš tvoju platformu, mislim i Zapier ili bilo šta tačno slično, Airtable ili tako nešto, to su sve no-code platforme koje ti omogućavaju da nešto gde si pre toga morao da dižeš backend bazu koje treba dosta vremena, da ideš back and forth sa developerima, mnogo veliki budžet ti treba, mnogo vremena treba da izgubiš, a klijenti u startu znaju da taj proizvod koji prave je loš. I ono, ti kad ga izbaciš, tog momenta si isto kao sa klipovima, kao što smo im rekli, kad praviš proizvod on je loš i ti kreneš da ga improvuješ i da implementiraš sve. I na no-code toolovima, na primjer čak i na Webflow-u možeš da napraviš membership site, da uzmeš customere što pre, da oni krenu da se javljaju šta bi sve htjeli da improvuju i da real time možeš da praviš proizvod. Da ne moraš i baza u spreadsheetu ili pa Excelu. Pa da, baza može u Webflow CMS-u da bude, može u Airtable, to je kao spreadsheet bukvalno da bude baza pozadi. Oni imaju open API, tako da može sa drugim API-evima različitim da A to povezi. Integracije, ali ima dosta integracija. Da, preko Zapiera možeš da integrišeš sa čim hoćeš, onako kao preko... Da... A postoje neke direktne integracije, na primjer, sa Stripe-om, sa PayPal-om? Da, sa Stripe-om i PayPal-om postoje za checkout proces, tu da, ali je dosta dobra stvar što imaš i custom kod deo gde možeš da radiš šta hoćeš. Mi imamo ono, full-time i JS developer u firmi gde podignemo na S3 link i možemo šta god hoćeš. Šta god nije moguće u Webflow-u, mi uglavnom kucamo kod za to, što je dosta dobro jer ne završi sa pluginom koji ne znaš ko je, koliko je siguran i da plaćaš neku mesečnu ono, članarinu ili šta je već za taj plugin, nego ono, sve smo mi napravili, mi održavamo taj kod i taj kod klijent ima zauvek ili ti, mislim, ono, ako praviš za tvoj sajt. A za kad pričamo o ličnoj upotrebi, sad pojedinac neki da pređe na Webflow, koliko to može sam da izgura? Pa dosta, zato što Webflow ima dosta tutoriala, kao što sam rekao, tako da ono, da prođe sve tutoriale, na kraju će vjerojatno moći da dobiju posao za Webflow, jer ima dosta pozicija da rade i na Upworku ili bilo gde da nađu posao za to. Tako da je dosta dobro da naprave prvi portfolio tu, jer ja mislim dosta ljudi se prijavljaju kod nas na sajt za posao, a nemaju ni portfolio, a onako sa te strane, makar kao moj inicijalni, moj imao, ne znam, fitness trenera, nešto za kućiće i ne znam šta još, koji su bili lažni sajtovi koji su delovi kao pravi, kao dobra vežba, mogu da naprave svoj portfolio, mogu za bilo šta svoje, ne znam, ako imaju agenciju za turizam ili šta god,
lako mogu da naprave sajt, jer i nama nije posao za te one obične sajtove. Za te obične sajtove mogu ili temu ili bilo šta i za jedan dan mogu da naprave sajt sami sebi, plate hosting i da krenu da vide kako je to stvarno kada imaš svoj sajt. Preporučio si par knjiga, ali imaš još neke preporuke, voliš da čitaš, rekao si dizajn organizacije i... Da, kao čakod. Da. Da, pa sad sa te strane možda i 4-hour work week. Ne mislim da niko radi 4 sata nedeljno na kraju, jer ono sa moje strane mene vozi to što radim, ja volim da radim na kraju. Ali je dosta dobro da vidiš koncepte kako on strukturiše dan, ono bukvalno i on u knjizi kaže da ne čita novine tako nešto na početku dana, nego da je bukvalno samo fokusiran na taj rad, kad to završi ide dalje sa danom. Tako da će mnogo da promeni ljudima razmišljanje kako treba da pristupaju poslu i kako treba što više procesa dovede u firmu da to može bez njih da radi možda u nekom momentu. Za kraj bi imao neku poruku za mlade koji slušaju, za preduzetnike, one koji su već u preduzetništvu, a hoće nešto slično da unaprede ili naprave? Da krenu da rade nešto, da ne slušaju toliko kurseva, jer ja sa moje strane, tek skoro sam, kad imam više vremena, krenuo da koristim kurseve, da je dosta dobro da uzmu kurs, da ga gledaju, ali da krenu da primenjuju to što pre. Jer ja vidim mnogo mladih koji kupuju konstantno kurseve, ali ne primenjuju to znanje. I ne krenu nikad. Ne krenu nigde. Naprimer, ako uzmu, naprimer, tvoj kurs, ok, da stave sebi kao posao, bukvalno. Ako ja gledam danas to, zapisat ću na papiru sve iz tog kursa i krenut ću to da primenjujem, pa ću vidjeti da li radi ili ne. Dok ovako slušaju podcast, slušaju ovo, jer ja kad slušam podcast već vidim kako tu nešto mogu da primjerim u firmi sledeće nedelje, dok svi ostali su samo onako kao neki infotainment, kao dobiješ nešto korisno, ali dalje zabava, nisi ono da to promičeš. Da, imaš neku satisfakciju kao ti nešto napreduješ, međutim ništa ne primenjaš, zato ih ja teram, nakon svakog moraju da završe domaći, da, ili to je idealni, ne mogu dalje i onda tu neko napravi pauzu par dana, ali se zamisli, onda ajmo, završio sam, idemo dalje, tako da... To je najveći savjet, ja mislim, koji će mi omogućiti da ili se zaposle negde, što je isto okej, okay. Ja mislim da ne moraju svi da gledaju ovaj kao biznis priči, da svi misle da će da završe kao preduzetnici, jer nisu svi ono, preduzetnici sa te strane, neko to ima u sebi, neko nema, ne mora da znači da ne možeš super da zarađuješ... Šta da kome leži, normalno. Da. Jer u današnjem svetu možda budeš kroz fleksibilan kao da imaš firmu, da imaš super platu, da si fleksibilan, da ideš na odmor kad hoćeš, da radiš odakle hoćeš i sa odličnim poslom koji ti voliš, da ne mora da budu previše stresirani oko toga da otvore svoju firmu. To je sad i popularno i pokret je da se priča, svi moraju da budu preduzetnici, da. Ne moraju svi da budu, probaš, vidiš, ima prednost, ima mane, šta ti leži više, ne moraš da slušaš ljude koji ti nameću, ne, to mora da se napravi biznis, idemo. Plus ako nemaš nekog znanja. Tako je. Tako da mislim da je to. Hvala ti puno na gostoprimstvu ovde i nadam se da će neko da mi se javi za bilo koje pitanje. Mogu ljudi da me dodaju na LinkedIn, to je mislim... Stavit ćemo u opis da stavimo LinkedIn, tako da šta god, pišite čoveku, odgovorit će vam. A kažem, mislim da će dosta ljudi ovde dobiti neke ideje, da vidi u kom pravcu se ide. I da ti postanu i konkurenti. Pa moguće, ja dosta volim zdravu konkurenciju, tako da tu nema problema. Uvek je dobro da te nešto gura dalje i da budeš bolji kao firma. Jel Niš centar Webflow-a? Pa rekao bih sad Niš je centar Webflow-a. Krenuli smo i community u Nišu, polako razvijemo to, imamo kao neki podcast i mi. Tako da se nadam da ćemo možda centar Webflow događaja ili nekog eventa za no code i za Webflow da bude u Nišu, da ljudi dođu malo u naše kafane i tako to. Bravo, to je velika stvar i za jug Srbije i za Niš, da se napravi takav community, guraš i ekonomiju i sad i neke mlađe generacije koje dolaze, koje gledaju ili ovaj tvoj podcast ili neku tvoju priču, da vide da je to sve moguće, da može da se napravi neko sa... Žurili smo da snimamo podcast dok još nisi napunio 23, da. Tako da smo uhvatili voz. Tako da hvala ti još jednom što si bio gost Biznis priča, a mi se vidimo u narednoj Biznis priči.